Dobro veče, dobrodošli. Dobrodošli u još jednu emisiju Revizije. Moje ime je Miloš Ujević, to verovatno sad već znate. U 14. epizodi, evo, konačno imamo jednog gosta iz Novog Sada opet, zamisli, nismo do sada imali dugo. Jako interesantno koliko malo ljudi u stvari zna za ovog čoveka, za ovog sjajnog tech house producenta. Čoveka koji je u stvari tek nedavno počeo da bude praćen od strane naših promotera, festivala i klubova i tako dalje. I to tek posle nekog, da kažemo, svetskog uspeha u inostranstvu, koji kad je potpisao za velike svetske labore, recimo kao što su Hot Creations, Repopulate Mars, Spinny Records, Zero, Sola, Suara, Turu, Method, gomilu stvarno. Ovo njega vrte svetski DJ-evi, kao što su Geta, kao što su Robbie Rivera, Carola, Jamie Jones, Martinez Brothers, svi živi, Seth Roxler, ne znam, Hot 682 i tako dalje. I onda večeras u stvari u suštini treba da malo popričamo s ovim momkom o tom trnovitom putu do te svetske slave i još pa onako nekih interesantnih pričica sa strane, što bi se reklo, sa one druge strane biznisa, oprilike, eto. Tako da imat ćemo večeras dosta toga da pričamo nečeg lepog. Evo, dame i gospodo, Goran Paradžina, a.k.a. Reblock. Desi, Gorane. Ćao. Evo me. Kako smo se lepo usinkovali, matori, taman sam onako, znaš, ono, promenio ovaj, kako se zove, tranziciji, ti ulećeš, razumeš, koca, tako da, super. Pa, kako si, Gorane? Provalio sam. Šta radiš? Evo, brate, dobro, Blaine kući. Tako, a? Danas ništa. Ma da. Koliko si trake danas napravio, priznaj? Nula. Nula, brate, poslednja tri meseca ništa, malte ne, znači... Nemoguće. Baš nešto slabo. Ma, evo, ozbiljno. Nemoguće, tipa, brate. Tipa dva i pol, sigurno. A ujevo, zato što... te stavite. Pa radio sam neke kolabe, ali nisam radio maltene ništa svoje, znači sam ništa. Stvarno? Znači, čekaj, kako, ti si, toliko si u stvari na radio traka u posljednje vreme da više nema potrebe da štancaš, a? Pa znaš kako, imam izdanje do kraja godine i onda sam u fazonu, nema potrebe. Svaka čast. Znači, bukvalno, tipa, ne znam, tipa mesečno od jedno do tri izdanja ima, sigurno. Ujebo, da. Nekad ima jedno, nekad dva, nekad tri, onda našo zavisi, ako ima neki jači label, onda ostavim se za ceo mesec samo jedno izdanje. A ako ima tipa neki prosečni, što ti ja znam, onda stavim, krcam dva, tri. Da. Ali, fora je tipa, pa ja mislim da sam napravio proteklih, od ovog marta do unazad godinu dana, do 2019. marta, sigurno jedno 70. Čoče, ali pa ja ukupno toga, nemam ni pola toga je. Ali od tih 70 fazon, možda sam izbacio kao za sebe možda pola. Aha, pa da. Ostalo je sve otišlo na doboš. Da, i to na kakav doboš, da. Fora je što se to sve nakupilo u proteklih 4-5 godina i onda nemam potrebu da radim sad ništa novo. A i ne žuri mi se nešto, zato što iskreno sad, kad vidim kakva je situacija, trake za klubove uopšte ne treba sad izbacivati, iako ih izbacujem i sad čisto da se nešto dešava, zato što... Tebi je dobro za streaming sad, jer tako? Naprimjer, ono za uprilike neki tech house, znaš, i ona za streaming platforme, tebi je to sad okej, jer tako? Pa... Što se tiče neke popularnosti, održavanja, ono... Ali... Nemam ništa od toga, naprimjer, istimali smo njih troje četvoro bili da radim streaming i nisam na kraju radio ni jedan, ono, zato što, iskreno, dovoljno mi je bilo da pogledam drugu masu kad radi te streaming i koliko se ja smorim, na četu ne mogu da gledam duže od 3 minuta, ono, kapiram, brate, ne radi mi se ovo, znači nikad, nemam ništa od toga. Ne, na što sam mislio, ne na streaming kao DJ-inga, nego streaming tvojih traka na onih platformama kao što su, ne znam, Spotify, ovaj, Deezer, znaš i to sve. A, na to, pa, znaš kako, pa na to se sad sve fokusira, cela ova industrija se fokusira to. Na streaming, na YouTube, na TikTok, na Deezer, na Spotify, tu su sad pare, aha, u principu tu je sad sve. Na Bitportu ja stvarno ne znam ko kupuje, na Bitportu kupuju samo DJ-evi, pošto ne rade klubovi, oni ne kupuju, Bitport fazom propada. Malo si se, čekaj samo da te vratim nazad, malo si se ovaj opet, kako se zove, probacio gore, ne znam iz kog razloga, ovaj. Čekaj da te malo vratim. Dešava se da, ne znam, iz nekog razloga samo te onako katapultira gore. Evo sad ću da prebacim tranzit. O, sad si lep, sad si vidiš kako treba. E, reci mi ovako, standardno pitanje za početak. Kako si ti uopšte ušao bre u sve ovo? Da si ti priti normalan? Ti si već ovde, koliko je, 10 godina produciraš, tako? A niko ne zna za to, čovječe. Opet se pa vraćam. U Srbiji ne znam. Da, u Srbiji ne. A preko, mislim, ne znam, kad pogledam svoju stranicu, meni fazon lupom od, ne znam, nije ni bitno da li na Instagramu ili negdje tipa od pa možda 5% ljudi iz Srbije. Da li toliko zna? Pa da, pitanje je da li toliko. Zato što
U principu kako je krenulo sve, ja sam prvo uleteo sa 18, ne, 17 i pol godina, bavio sam se sa manekenstvom, znači nema veze ne sa ovim. Ne znam za ovo, ne. Da. To hoću da čujem, te juicy detalje na emisiji hoću da čujem. Prilike 3-4 godine to trajalo. Aha. I onda ne znam, imao sam par revije, onda sam u inostranstvu, sad neću da idem baš u sitna crevca, upoznao sam neke ljude koji su bili u fazonu kao, aj kao da ti mi pokažemo nešto džabu, kao da čuješ ti muziku, pošto smo nešto, počeli smo neku temu o muzici posle revije. Aha. I ja kao, ajde, znaš, da čujem ovo, ja do tada bukvalno nisam, imao sam 19 godina. Čuo sam ja pre toga tipa, ne znam, Jakatu, Joje Negra i tako neke tripove, ali nisam slušao. I međutim, posle toga, kao oni kreni ti da radiš ovo, kao džabu, ajde, kao, znaš, ne znaš kao koliko će ti trajati manekenstvo, kao jako je zeznuta ta karijera, mnogo je laka kinta, ali ne znaš nikad, znaš, da li ćeš išta uspeti s tim ozbiljno. Kreni da radiš muziku, nagovarali me i onda sam krenuo, ja sam tad već išao na tren žurke. Da, već da, tada. Svi sa trencem kreću, da. I krenuo sam tada da učim da produciram, to je bilo pre tačno 12 godina. Čovječ, i tad sam krenuo, izbacio sam tipa jedan EP Psytrance-a i onda sam bio u fazonu, ma zajebi ovo. Ujep, znači, ja ovo ništa ne znam, ovo mi je genijalno, sjajno. I onda sam bio u fazonu, ne želim ovo da radim, znači glupo mi. I to je bila 2010. kad je prilike kao Reblog projekat zaživio. I tad sam ja krenuo, tad je bio u principu popularan, ne znam, od komerca, ti je bio popularan, ne znam, Martin Telnvelden, Electro House, ono što išao na DDI i na Radio Asa Novom Sadu. Se toga, e, a underground fazom koji je bio tad popularan ti je bio minimal. Aha, pa da. To ste godine u stvari, da. Da. I tad je ono tipa, tad je Richie Hawtin bio, ne znam, ono, brate, nema popa iznad njega, našao. Da. To je to, da, kraj. Da. I sad je fazal, znaš, koji je rekao, šta bi mogao da uradim, pošto sam uvijek se ložio na Electro House, ložio sam se i na minimal u tom momentu. I onda sam spojio jedno i drugo, naštancao 10 traka za 18 dana, poslao Italo Biznisu, koji je tad bio ono do jaja, Techno Label, da. I poslao Italo Biznisu, bukvalno sam, poslao sam i sećam se na MySpace, ono, inbox. Oni su bili u fazonu, brate, znaš, kao, šta je, niko ne meša Electro House i minimal, rekao, mi ćemo ovo uzeti odmah. Da, sećam se Italo Biznisu, baš je dobar bio tad, da. Da. I ja sam bio u fazonu kao, ajde. I uzmo oni tih 10 traka, kako je album izašao, tako su krenuli tipa Gig Requestovi, Meksiko, Brazil, Kolumbija, Rusija, Džabu. Ja sam bio u fazonu, ali realno ovo našo. Samo jedno sve krenulo, ba to. To je već bila koja godina? To je već bila onako... To ti je već bila 2010. sredina. E, bravo. Tipa jul, tako nešto. I posle toga ono krenula ta letnja sezona, ja sam krenuo tamo da gigujem i šta ti ja znam, jedno sam tamo upoznao neku devojku, pa sam ostao da živim s njom, pa znači iskomplikovala se haos. Tako, majstor. Na kraju sam se ja vratio mnogo kasnije nego što sam trebao s te turneje. I uglavnom kad sam se vratio ovamo, opet se ništa specijalno nije dešavalo u Srbiji, ali ja sam imao stav od starta da neću ništa ovde. E sad, da li to meni bila greška, da li nije, znači sve jedno mi je. Zašto sam znao da ja nikad neću živjeti od gigova u Srbiji. Zašto se ja inače ne bojim s ničim drugim, sem s ovim. I tipa sad ako krenemo da nabrojimo iz Srbije koliko ljudi stvarno živi koji rade sa samo muziku, znači mislim da ih nema više od pet. Da li ih ima i toliko, jeste, pravo si. Da. Tako da... Većina naših ima još nešto sa strane ili mi nešto drugo primarno, ovo im ili hobi ili radi iz ljubavi ili šta ti ja znam. Tačno. Uglavnom ja se nikad nisam bazirao na to, ja sam uvijek bio u fazonu ili ću biti 100% u ovom ili neću biti uopšte. Bravo. I ko je s to muda jebote? Znaš, ono kad evo gledam ono koliko pričamo sa svim ovim DJ-ima do sad, treba baš imati velike hrabrosti od početka, pazi ti to, eto koliko već 12 godina produciraš. 10 kao Reblog. 10 kao Reblog, recimo da ti 10 godina imaš tu viziju da ćeš ti od toga da živiš i da ti od toga živiš. Znači to je fulin, svaka čast. Fora u tome što tada ja nisam imao dovoljno znanja i šta te znam čega. Bio je tada jedan momak ovdje u Novom Sadu koji se zove Bojan Čizmić. Kako ne, Seldić. Evo pozdrav za njega ako ga ikad bude pogledao ovo. Daj Bože, evo te i njega ćemo u emisiju da dovedemo. Ne znam da li on sad u Novom Sadu. Ne, on živi u Americi, u Njujorku. On sad radi pod X Coast, ja mislim da mu se zove ovaj... Jeste, to moj posljednji. Ja sam ga upoznao kad se zvao The Good Guys, pa Sel D. Da, pa kako ne znam, što sam ga 100 puta, upoznali smo. Imaš neko ime, ali ne mogu da se setim. Nebitno, on jedini lik koji me tad iscimo, našao me na nekom blogu skroz random, našao je taj album od Italo Biznisa kad se vratio iz Meksika. Da, i lik je bio u fazonu,
aj Bane da se upoznamo, jedini lik, znači iz celog Novog Sada. I on se tad pitao da li delimično, da li skroz, ne sjećam se, za Happy Novi Sad stage. I prvo mi bio stavio dva puta na Urban Bug, pa me stavio na Happy Novi Sad. Posle toga sam ocelio Ameriku i to je onda bilo to. Znači, posle toga se više nismo videli jako dugo. I to je to što se tiče Srbije. Imao sam par gigova još tipa, ne znam, u Novom Sadu i bilo je tako još nešto u Beogradu. U principu to je to, nisam se ja nešto... Nisam bio uopšte u fazonu da idem da blame, sad ne znam da sam da ono blame od jutra do sutra da bi dobio, ne znam, neki gig negde, šta god. Da. Nije mi to bio trip. I onda sam posle toga promijenio se tog minimal techna, prešao sam bio na, ne znam, onda je postao popularno onaj kao Deep House New Disco i tada je Hot Creations u principu eksplodirao. Da, to je već 2013. 14. Da, jeste. I tad sam ja njih skapirao, inače ja do tad nisam nešto mnogo pratio njih i tada je Maceo Plex eksplodirao i svi oni. To je ta era u principu, tad su bili Hot Creations i Crosstown Rebels, ono dva načela. I posle toga sam bio u fazonu, sviđa mi se Hot Creations i tad sam bio u fazonu, to je bilo znači, pre 5-6 godina. Bio sam u fazonu, znači ja moram da izim za ovaj label, znači nema, znači neću prestati da radim dok se ne zaboravim kod njih. Kazi, evo, pre 6 godina, ti si, evo 5 da kažeš, 5 godina imao si viziju da ćeš ti da izdaš tu i radio si 5 puni godina. I bio sam u fazonu, to je to, znači mora da se desi, kad tad. Eto, deco, šta se desilo tad na toj petoj godini? Desilo se nešto što je bilo prelomno. Da se to nije desilo, ne znam da li bi danas uopšte radio to. Dešava se da mi je random lik, znači skroz je glupa situacija, random lik, javlja mi se. E, neki Nemac je bio, nemam pojma. I kao, ajde baci mi neku traku na mog SoundClouda, kao svidjela mu se džabu i ja mu dam. I prođe vikend i lik, kao, e, maturi, moram nešto ti kažem iskreno, kao, traka ti je sranje. Znači, sranje ti je traka, druže. Znači, pustio sam je u klubu. Nisam očekivao. Pazi, loše se čuje. Znači, masa nije igrala na nju. Traka ti je sranje, ono. Znači, kao, izvini, kao, žao mi je što sam ti uopšte tražio. Ja sam prvo pogledam kao u fazonu. Svašta bi ti sad rekao, Gari. Da. Sad bi te popljuvao, znači, u principu to je bio na prvu loptu, moje ego je teo da ga popljuje na keca. Da, stavno. A onda sam skapirao nakon nedelju dana, brate Gorane, traka ti je stvarno sranje i stvarno se sranje čuje. To kad ego spadne, kad se malo pomiriš sam sa sobom, da imao sam jedan. Bukvalno nađi mi ono 5 ljudi koji će ti reći za svoju traku da je totalni shit. Jeste. Ne možeš. Aha, i? Bio sam u fazonu, istimao sam tog lika, nakon jedno 8-9 dana. I rekao sam u maturi, učinio si mi takvu uslugu, jer ja sad kad se zainatim kao majmu, znači vratim da radim 10 sati dnevno. Bravo. I za 2 godine ću biti u fazonu, ne znam gdje ono, ali bit ću negdje. Bravo. I tako je na kraju bilo. Ušto volim kad čujem ovo, ej. Tek od tog momenta sam ja bukvalno zagrizao i bio sam u fazonu, ja sam do tad radio možda jednu traku nedeljno ili ređe. I ja sam tad kad sam to skapirao, kad mi taj lik to su rekao, ja sam bio u fazonu, brate, ili ćeš sad da zagrizeš, ili ćeš da izvisiš, nema sredine. Da. Tad sam zagrizao i posle toga krenulo je bukvalno sve se ređa. Znači prvo kako je sve krenulo za Hot Creations, sve je išlo kao domine. Prvo što se desilo, jedna traka skroz random, poslao sam Get Twisted u Toti label iz Londona, koji je sub label od Sonya i vodi ga Tough Love. To su dva lika neka random, nije ni bitno. Imali su jako dobar promo i sve šta se dešava. Ja sam slao Lee Fossu tu istu traku 3 mjeseca pre. Naravno, nije ni čekirao ni mail ni ništa, nije znao ni ko sam ni šta, nije ni bitno šta je. Možda to bio... je to, da. E, samo da kažem, samo izvinite što prekinem. Evo ljudi, ovo je baš ova priča što smo pričali pre, mislim svaku valjda emisiju, prilike, on ima sad, Reblok je tolika sranja prošao sa time, znači te ignorisanje, te ne znam kako se zove, ovaj neotvaranje mailova, znači odbijanje, ali je on bio toliko uporan, ono ma ga reći uporan, i evo vidiš, sad će ta priča u stvari, da, sad će čujete kako je to sve išlo. E, izvini, nastavi. I sad, ja dam tu traku tom Get Twistedu, koju sam slao Lee Fossu 3 mjeseca pre, tako nešto. I oni izbace tu traku i odrade do jaja promo. I ne znam, zavrti je Roger Sanchez, Clapton, i na kraju sam Lee Foss mi šalje mail, on meni. Znači, odjednom kao, ej, maturi, do jaja ti je traka, aj ti meni daj tvoj broj telefona da se mi čujemo na WhatsApp odmah. I ja u fazonu, može, evo ti, i čujemo se, Ćao, pošto on živi u, ima gajbu u Chicagu, ima gajbu, mislim, u San Francisco i Los Angeles, tako nešto, ne mogu da se setim tačno. I sad, ne znam da je bio u tom momentu, gledao lik u bazenu i zvao me i kao, e, matori,
Aj ti meni pošalji sve što imaš. Kao, sviđa mi se jako ova traka, ja rekao, prijatelju, poslao sam ti pre 3 mjeseca, nisi ni mail otvorio. I on je bio u fazonu, ko zna, druže, gde sam ja bio, šta sam radio, u kakvom stanju sam bio. I onda je lik bio u fazonu, kao, aj kao, izvini naš, pošalji mi. Ja rekao, okej, pošaljem mu 4 trake, sve 4 uzme, odmah. Znači, bukvalno kapiram, poslušao jednom, bio u fazonu, to je to uzimao. I sad šta se dešava posle toga? Lik izbaci, ja mislim da je to bio Uskrs ili tako neki datum i EP prođe totalno sranje. Znači, ja sam stalno ponadao u tom momentu, znači sad treba nešto da se desi, kurac, da, ništa, brate. Znači, sve otišlo u kurac opet i lik mi se više ne javlja. Da. Znaš, kao prošao loše EP, neće više te zove. Nema tu on sad kao, znači, brate, oni te gledaju samo na osnovu toga koliko se prodalo. Kraj priče, znači, nema tu ljubavi, nema tu moj ortak, nema, brate, znači pare. To će pričamo sad ovu emisiju o parama. Šta se dešava sljedeće? Lik ti dolazi, znači, ja sam poslao Smile, Jamie Jonesu u, znači, prošlo je sad 3-4-5 mjeseci od toga. Ta traka je izašla tipa u aprilu 2019. Sad je, znači, prošlo skoro već pola godine. Pošaljem ja tip Smile Jamie Jonesu. Mislim 2020 izašlo, ne 2019. Sad izašlo to, tako? Ti si rekao 2019. to. Smile. Smile, da. Kaj, ove godine izašlo. 2019. izašlo. A, 19. prošle godine izašlo. Izašlo je u oktobru ili septembru, tako nešto. Aha, Da. Uglavnom, pošaljem na Jamie Jonesu tu traku i u principu to je, čekao sam 3,5 mjeseca na odgovor. Ja sam već imao batalio nakon 15 dana, ma zajebi brate, nema ništa da ovo. I lik se javlja i kaže kao, druže, ja uzimam ovu traku. Ja u fazonu, okej. Okay. Kako ti je bio u tom momentu kad ti rekao, da, je sad ne, bukvalno sam, nije mi bilo ništa. Da sam ja bio u fazonu, ja sam bio 100% uveren da ću ja kad tad uzeti taj hot creation, znači bit će ga, mora da bude. Da. Samo kad mi je rekao, kontu sam, bukvalno mi je došlo da mu kažem, druže, ono koliko ti je trebalo. Znači, mislim sve uopšteno koliko ti je trebalo da me skapiraš. Da. Jer sam očekivao to, jednostavno sam očekivao, mora da se desi. I šta je bila fora, lik uzme tu traku, krene da je vrti, znači bukvalno sam imao 40 snimaka u roku od mjeseca i po dva. I ja okačem na story. I pošto mene Lee Foss se više nije javljao, a oni su ortaci, znači drže zajedno Hot Creations. Da. I Lee Foss u fazonu, i kao, ladno ti Jamie vrti traku, koja je to traka, kao daj mi, ja rekao, prijatelju, opet kasniš, dao sam ti pre 3 mjeseca za drugi EP, za tvoj label, nisi je uzao, drugi put kasniš. I on, nestao, ono tu prsne u fazonu. Samo da te vratim nazad, opet si nestao sa vidika, ju bože, šta je ovo, čekaj, totalno, samo probam, čekaj da te vratim nazad, ne znam zašto se ovako nestaješ pa se vraćaš, da li to do ovog... Evo, sad ću samo da te razvučem još jednom, da ti se vidi lepo glava. Moramo malo ovako štapom i kanapom, ja se izvinjavam, ali to je life. Šta da radiš? Evo, sad si, okej, ajde nastavi, molim te. I taj lifo sam mu kaže, prijatelj, opet si mi se autovalo, znači drugi put. I on kao upozorio, ja, izvini, stvarno, znači slušaš sledeću verku, brate, već drugi put radiš iste stvari, znači me jebeš. Ili kao, pušaš svetske DJ-eve i ono... Ne, ja, znaš šta je fora sa mnom? Naprimjer, ja nemam taj trip da je on sad meni neko nešto, ne znam ja šta, ja prema nikom nemam takav trip, jer meni, naprimjer, većina, oni su navikli da im si ližu bolju. Da. I sad je fora u tome naš... Ja sam rekao, bukvalno, prijatelj, ako ti sljedeći put pošaljem, i jebeno ne preslušaš ili iskuješ, neće više nikad poslati. I sa takvim stavom ja sam mnogo više postigao kod većine tih što kažeš, ajde kažeš najveći imena, nego da sam bio u fazonu, što god ti odlučiš, brate, ja ću biti u fazonu, da, ne, brate, nikad. Nikad, bukvalno sam bio u fazonu po cenu da me odjebe skroz, da mi se usere ono u karijeru, bio sam u fazonu, ne može. Da, pametno. Ne može. I mislim da su tu nisam... respekt imao, znaš, ti si taj dobio respekt u stvari ono kad si ti takav stav imao prema njime, znaš, bio si siguran u svoje trake, bio si siguran u to šta ti radiš i kako ti produciraš, samim tim si samopouzdanje ti mnogo veće bilo i onda si samo krenuo s njima isto, kako oni prema tebi, na biznis varijante, tako? Pa da, bukvalno ako on tam, ja sam uvek gledao reciprocitet, tako, on mene jebi u mozak, jebaću ja njega na finjaka. I neću ja budem seljak da ga psujem. Naravno. Znači, radit ćemo iste stvari koje radi od mene. Naravno. I sad šta je bila fora? Ja njemu lepo objasnim kako stoji situacija i kažem mu ja kontam da ti možda nisi navikao ono da ti neko kaže šta stvarno misli, ali brate naš voli me patka. Ja sam takav. Da. Ja mu kažem i tu imam bio u fazonu kao, brate znaš šta ću ja sad uraditi? Sad ću da zovem Jamie Johnson da mu kažem ono da ti napravi EP.
Sad ću ja kao da ga zovem odmah na telefon. Aha. Posle tog razgovora ja sam očekivao ili će biti otaraće mi u kurac ili će biti ono sve do jaja. Nema sredine, nikad da, nema sredine. Da. I lik je u fazonu, zvao ga odmah, predamno. Uh-huh. I lik je bio u fazonu, mislim da ovog lika treba da uzmemo kao ogroman talent, ono naš kao... I Jamie, šta Jamie uradi? Kaže, ok, nek mi pošalju trake za B stranu, za EP, za Hot Creations. Tad su mi prvi put mjesec dana nakon što vrto trake spomenuli da će ići na Hot Creations, a ne na Hot Tracks. A, da. Ta se i to mi je bilo jako bitno. Da. Mm-hmm. Ja sam bio u fazonu do jaja i šta ćemo sad? I ja pošaljem Jamie Jonesu u tom momentu 40 traka odjedno. Za B stranu. Imao sam tada tipa toliko. I lik je u fazonu bio, znaš... Ja ukupno nemam toliko, čovječ. Pazi, lik je bio u fazonu, matori, ima ih preko 11 koje su do jaja, ali ja ne mogu da uzmem jedno od ovog jer mi nije ni jedna 100%. Aha. Znači, pazi koji je odgovor na 40 traka. A 11 smo dobro. I onda mi kaže neki ortak, znaš kao, matori, poslao sam im 5 traka, znaš kao, nisu mi ništa prijatelje. Idi napravi, brate, 50 komada, pošalje im, pa ćeš vidjeti šta će. Ako ti tad kažu da neće ništa, onda, brate, naš, ne znaš šta ti kažu. Ne su rekli za 40, da neće, onda se javio Leaf Oss i rekao je, znaš šta, imali smo zajednički chat na WhatsAppu, i rekao je, nema veze što Jamie neće, ja hoću. Mi se pitam 50-50%. I on je rekao, sad ću ja ovu da uzmem, i on je rekao, hoću Roots, i tada je rekao, Jamie, aj kao, hoću i ja. I to je bilo to, kraj, završeni pik. Znači, da nije rekao, ovaj drugi, da. Ne bi bilo ništa. A ovaj bio odmah u fazonu, da, može, ajde, kao, okej, okay, znaš. Da, čim je rekao ovaj, ali znaš šta je fora? Većinu konaca oko Paradise Partija i oko Hot Creationsa i oko Emerald City labela, oko svega iza tog brenda njih dvojice, većinu konaca vuče Lee. Ne Jamie. Jamie je samo lice ispred i on giguje non stop i sve, a ovaj lik je u stvari mozak i za cijelu operaciju. To 99% ljudi ne zna. Da. No. I bukvalno sam ono zakucao na pravo vrata. Da, u pravo vrijeme. Da. No. I sad šta se dešava posle toga? Posle toga me cima Solardo, posle toga cima im odmah za EP. Mm-hmm. Solardo me ispalio 2017. Uzeli su 4 trake, potpisan je ugovor. Da. Vraćen je njihov potpis. I nakon 4 mjeseca mi javljaju, matori, nisi ti veliko ime za nas, naš, skidamo ti cijeli EP. Izdali su dve, koja je ispala. Aha. Sljedeća ispala koja je bila, znači 2017. Denis Ferrer uzima 3 trake, drži ih 8 mjeseci. Javlja nakon 8 mjeseci, matori, ovo ne mogu da uzmem, znači nisi dovoljno velik profil. Znači, buko, ja sam imao takvih ispala, koliko hoćeš, da. Pa jedno, sigurno 10. Mm-hmm. I to su bile bukvalno najjače imena u industriji. Znači najjače, bukvalno Defected me jednom istinom i pošaljem trake i kažu mi tipa... I da, matori, vidiš da Defected nisi izdao još do tamo. Defected me je cimao 4 puta ove godine. Aha. I nisam teo da im dam ni jednu traku bez gomile para unaprijed. Bravo. Zato što krenuo sam da radim s jednim menadžerom od novembra prošle godine. Mm-hmm. I bili smo u fazonu... Defected nije major, znači nije pod Warnerom, nije pod Sonyjem, nije pod nijednim od tih, ali kao da jesu, imaju jako puno keša, kao i Tool Room, kao i ne znam on s kim bi ih još poredio. I sad je fora kako se cijela priča promijenila nakon Smile-a. Znači ja sam vijao Saved, ja sam vijao Defected, vijao sam, ne znam, bukvalno Chris Lake-ov label, vijao sam Fisher-ov label, sve to, znači sve redom. I tad sam bio izbacio Toxic, dao sam Fisher-u, leko sam Leaf Ossu, spojim je sa Fisher-om, treba mi lik, znači bukvalno instant. Lik je, znači nije prošlo 5 minuta, odmah ga je nazvao. I Fisher mi je poslao svoj mail, znači poslao mi email na moj. I rekao mi, pošalji mi ovdje trake, predstavio mi te Leaf Oss. I ja nije ni čuo do tad ništa. Ja sam mu tad poslao Toxic i lik je bio u fazonu, imam gig za 3 sata, sad ću odmah da izvrtim, poslao mi odmah prvi video u fazonu matori o šuri, 3 mjeseca naredno je puštao svaki gig i puštao još drugih 6-7 traka. I onda sam nakupio jedno 50 videa sve zajedno. I što se dešava u tom momentu? Defected koji sam ja vijao sigurno 2-3 godine, nisu mi nikad bili primarni, nisu mi sviđao taj house sa klavirima, ali ono, mislio sam da mogu nešto tamo da zabodem. I sad šta se dešava, taj isti Defected dolazi meni, javlja se prvo, znači nisu pričali njihova 3 A&R-a između sebe, a ima ih 6-7. Šta oni znači, između sebe u labelu nisu pričali? Nisu, zašto su mi iscimali svo troje u 7 dana. Ja rekao, brate, iscimo me ovaj tvoj prvi. Onda kad se javi ovaj treći, ja rekao, iscimali su me ova tvoja dva. Znači njih troje su u isto vrijeme, nisu pričali jedni s drugim. Da. I kao u fazonu, mi hoćemo od tebe trake.
Ja rekao, brate, dobro šta vi nudite. Pohvala naše znanje na defektu, naš kao treba ti bude čast. Ja rekao, druže, kakva čast. Da. Brate, ja sam vas vijao 3 godine. I kulirali ste me. Rekao, sad se sve okrenulo. A. Sad su svi, ali, taj isti solar na kojem je iskulirao pre 2 godine, sad su tražili IP. Ja sam rekao, ok, ali sad ćemo da stavimo moje uslove u ugovor. Šta ja tražim od vas? Naprimjer, solardu nisam tražio ništa unapred, da, ali sam im tražio, tipa imao sam 7 uslova koji su morali da ispuštaju. Ono. I ispuštavam sve, znači nema šta. Svaka čast. Defectedu nisam namjerno teo da dam, zato što sam sa njima imao, ajde da kažemo da je to bio više neki lični konflikt i zato nisam teo da popustim, nije bilo toliko ni zbog para. Da, jasno, jasno. I sad je bila fora, znači cimali su me 4 puta u 6 mjeseci. U fazonu, ja kažem, brate, nađete mi vokalistu neku ribu, šta god, ja ću da napravim traku oko toga ili ću vam ja poslati traku pa neko ona nešto otpeva preko toga i onda ćemo imati traku. Međutim, ja sam njima u jednom momentu poslao 12 traka, na što su oni rekli kao, brate, ovo je sve super, ali kao imam osjećaj da kriješ najbolje demo od nas, da nam daješ tipa ove neke malo lošije naše. Ja rekao, brate, i šta sad ja da kažem? Ja kažem u fazonu, ja kažem mom menadžeru, pošto sam sa menadžerom krenuo da radim od decembra prošle godine, tako malo pre. Ja njemu kažem, brate, i šta sad ja njima na ovo da kažem, a oni inače lik totalna suprotnost od mene, on ima 50 godina, iz Londona je, bio je, ne znam, menadžer Dua Lipi, bio je menadžer Miss Dynamite, bio je, znači, bio je nekim pop zvezdama iz Amerike isto, sad ih ne imena. Uglavnom, on je totalno suprotnost od mene, on nikad neće tipa izleteti iz tog business template-a u smislu priče sa nekim. Jako je fin lik, jako je kulturan, on 35 godina se bavi s tim, naš, nećeš njega nikad vidjeti da on ispadne iz toga, ono da ti njega izbaciš iz takta, znači nema šanse. Ja sam u fazonu bezobrazan i odmah odgovaram i kad ne treba i ne prečutim kad treba i naš. Onda mi on bukvalno balans, ja sam vamo, on je tamo. A on te u stvari smiruje malo ti ono kao govoriti. Da, i onda sam ja skapirao da ja treba da prepustim skroz njemu taj deo dogovaranja sa svim tim ljudima. Ja kad god dobijem sad email, bilo kakav odgovor, ja nazovem njega, kažem mu šta da kaže i onda on to malo u fazonu upakuje, brate, u foliju i pošalje njima. To. Kapiraš. Da, znači ne sve nikako, pošto ja imam jako kratak fitilj što se tiče tako nekih stvari i nekad neću da popustim kad bi trebalo, ali na kraju krajeva uvek odlučim ja. Jer dobro, tvoje fazonu, finalno, to mora, jo, šta da, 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 da. Jer ako tebi menadžer odlučuje umjesto tebi ili booking agent ili bilo ko, ti si već u kanalu, ti si već gotov. Fora je, ti treba da budeš, da gledamo to kao neko auto, ti si vrata na vozačevom sedištu, ovi svi iza koji hoće da uđu mogu da budu, a ako neće ne moraju, vrata, mogu da ispadnu u svakom momentu i menadžeri, booking agenti, publisheri, svi redno. A čekaj, samo te pitam na osnovu toga, ti na primjer, da bi ti došao do toga da ti imaš takav stav kakav ti imaš prema menadžerima, uopšte prema toj muzičkoj industriji, koliko ti trebaš da uspeš u tome, koliko ti trebaš da imaš uspeha iza sebe, jer ti u stvari moraš jedino da budeš siguran u svoj produkt koji ti praviš, odnosno u svoju muziku, jer tako? Ja to tako gledam. Ti znaš da možda napraviš trake koji će da se probiju, jer tako? Znam, to mi je jedan kroz jedan, to mi je jedna stvar, to je jedan deo samopouzdanja, ali opet ako si ti ono u glavi slab, brate, neće ti puno to značiti. Evo, to ide sa godinama isto, evo baš idem se navežem na to, jel misliš da ono broj brate, godina... Brate, ja sam imao takav stav od uvek. Aha, dobro. Ali dobro, jesi sazreo si u jednom momentu sigurno kad si imaš ono počeo da kontaš malo biznis i kad su ti par objasnili ljudi kako to ide i ti si onda sa malo više samopouzdanja uletao u celu tu priču, znači imao si, sad imaš da? Mnogo veću mudu što bi rekao ono nego ranije. Da. Ali fora u tome da, kako to da ti objasnim, ne znam kako sada ti sročem, imam to u glavi. Fora u tome što ljudi, evo najobičniji primjer, imaš najbrutalniju traku na svetu i istima te neki nepoznat label, a da si u fazonu debil u glavi. Dao bi im ono. I ti tebi je sad, da vrate, dao bi im odmah. Da. A to ne ide tako, ti kad imaš brate iza sebe Hot Creation Spinning sve redom da si izređao, ti brate njima tu traku ne bi smjelo da daš ispod četvorocifrene cifre. Znači, ajde, ako je mali prodaš, label može da bude, da. Znači, ako je mali neki label može da daš ispod, ali ako neki major tipa spinning, tipa ovo, tipa ono, još ako je traka hit, ako ti je vrteo, ne znam, Fisher ovaj, onaj, znači nije bitno, ti brate tu traku ne smiješ da daš ispod, pa brate, neću baš da govorim direktno cifre, ali brate,
No. Baš dosta para. Znači za jednu traku možda uzmeš toliko para da živiš celu godinu. A, da. Lagano sad ćemo, u Srbiji. Sad ćemo dođemo do tog dela cifara, mislim sad... ne konkretno, ali da objasniš ljudima ono što si meni onaj pričao o nomadu i kakav je to u stvari biznis iz. Nastavi. Da, fora je u tome što, na primjer, većina ljudi to ne zna. Znači većina ljudi, evo u Srbiji ću ti reći, na primjer. Tebi sam to već pričao kad smo se vidjeli u Svaštari. Postoji taj neki pun krug koji DJ producent napravi, što znači tipa ima 7 ili 8 vrsta priliva para. Aha. Koje on može da napravi. Ja mogu da ti kažem da u Srbiji, da ti sad evo da nabravimo od njih 3 do 5 koji su najpopularniji u Srbiji trenutno, nije bitno da li su samo DJ-evi ili su, ajde da kažemo da uračunamo producente, pošto DJ-evi ne zarađuju ništa. Okay. Odmah mogu to da kažem lagano, znači da, ništa. Da. Ovaj... Evo, govorimo o producentima, ima 2-3 lika, da ih ne imenujem. Oni možda zarađuju od tih 7-8 vrsta priliva, možda zarađuju od 2-3. Plafon. Plafon, znači oni uopšte vjerujem da pola njih ni ne zna koliki je spektar zarade u ovoj industriji. Da, vrat, ne zna. Znači nemaju uopšte predstavu. Evo sad ću ti navedem, broj 1, gigovi. Da. A to ti je najmanji deo. Bukvalno je najmanje, to većina misli da ti je tu najveće, znači to je ništa. Kod nas je najveće u glavi, kod nas je najveće, znaš. Ono... Najveće je zato što imamo 99% DJ-eva i 10 producenta, eto zašto je najveće. I to je tuga, to je znači baš tuga. I najgore od svega, što niko od njih neće da se istima nešto više da uradi, jer nisu svesni dokle bi možda mogli da stignu, da imaju muda da se zalete i da odu 100% u to. To nema niko, znači jako mali broj ljudi. Jeste. E sad šta je fora? Treba oni da puštaju muziku, DJ-vi treba puštaju muziku, znači nema ništa protiv toga. Ali ako već toliko govore da to rade iz ljubavi i sve, brate, iscimaj se onda pun krug. Probaj da uradiš nešto u tome, jer ako uspeš u tome, ako ti se isplati, brate, ti ćeš biti najsrećniji lik na svetu, da, ja mogu to odmah ti kažem. Da. Znači, ali većina njih ide tom linijom manjeg otpora i gledaju da imaju šljaku sa strane. Evo samo da ti pokažem primjer, ti kad imaš šljaku sa strane, ti radiš 8 sati sigurno, ti kad dođeš kući ti si umoran, nemaš ti vremena sad da ti se baviš s ovim, znači ne možeš, jednostavno nemaš vremena. Zato što ja moram na primjer mom menadžeru da budem 24 sata na telefonu, da me nazove u 3 ujutro i moram se javiti. Jer je sigurno nešto bitno, neće me zvati za džabe i vjerovatno su neke pare u pitanju. I ti ako nisi kući u tom momentu kad se on zove prođe 5, 6, 7 sati, ona druga strana koja čeka odgovor, će ti kasniti sa njihovim odgovorom nedelju dana minimum. Jest. I to onda tako ide. I onda ti menadžer nakon par mjeseci bi ti rekao, je prijatelju. Znači, ili ćeš se baviti ovim ili paljba. Jest. Znači, oni hoće da rade sa ljudima koji su 100% u tome. Da. Znači, ako ti njemu kažeš, ja ne mogu da radim, onaj tamo gig, crko sam od šljake danas. Reći ti, brate, izvoli, ide na šljaku. Da, brate, izvoli, brate, radi šljaku. I to većina masa ovdje neće skapirati. Uglavnom, ja, pazi, samo da sam dovežen na to, izvini, sad vidiš, evo, to je ona isto ta priča kod nas, mnogi ljudi ne mogu to da rade, znaš, mislim, evo, ja dajem sebi prvi primjer, ja ne mogu da napustim zbog trenutne situacije moj stalni posao, koji bi jako to volao da mogu, naravno, svi bi mi volili da se bavimo, ono, znaš, 100% ovome, ali zbog iksisilno životne situacije koje ima iza sebe i tako dalje, trenutno ja ne mogu. Znaš, mislim, ne branim, znaš, jesi upravo, ja se apsolutno slažem sa tobom što se tiče toga. Ja prvih 2 godine nisam ništa zaradio kao Reebok, imao sam 0. A da. A znaš, e sad tako tu imaš ono život i kredite, razumeš i tako dalje. A sad da? To je sve kod nas malo ono, znaš, ono, sad škak, to je sad onako malo i dublja tema, ali pričamo ono generalno o ljudima koji su, ja znam, neke tehnaše, ono svetske tehnaše koji su imali onaj moment, prelomni moment kad ti, to što si ti pričao, imaš dobru karijeru i sad imaš stabilan posao. I sad to ti ono... kako će krenuti da se klešuje ta. Jeste, i da se to jako klešuje. Ja, na primjer, ja balansiram sad dobro, dok ne dođe do jednog momenta, hvala Bogu, ako će se to desiti, naravno, da ta karijera muzička prevaziđe ovo sve ostalo i onda da mogu da batalim taj stalan posao, znaš. E sad, taj moment gdje ti prelomiš u tome, da ti batališ stalan posao, stalna primanja i odeš u nešto ovako nesigurno kao što je muzika ili bilo koji vid zabave, jel te? I jako zanzut, ne znaš. Ali slažem se sa tobom. Apsolutno se slažem. Ja kad sam god došao, ono, ja sam ipak teo da odustanem sigurno jedno 30 puta do sada. Ja svaki drugi neljavi to želim da odustanem, ali eto. Bukvalo. I došao sam, svaki put kad udarim zid, kao nema dalje, otvore mi se jedna vrata. I onda kao, aj kao, znači još malo ću. I onda dođem do sljedećih vrata da idem dalje. I na kraju jebote kad kapiram dok sam došao, bukvalno skontom ne moram uopšte da stajem. Da. Niti trebaš. Jer, šta je fora? Znači,
prvi taj način zarade su ti gigovi. Uh-huh. Drugi ti je prodaja traka. Treći ti je licenciranje tih istih traka koji može da ti uzme neki major ako vide da je traka dobra, izdosi na nekom malom labelu, oni hoće da ulože pare i da dele s tobom 50-50 to dobiti. Primjer. Da. Treći ti je buyout traka od majora, tipa ako imaš nekog hit traka može se dati dosta para, uh-huh. jer hoće uh-huh. da uzme, oni mogu, znaju da naprave pare od nje i zaradit će još na nju ko zna koliko. Uh-huh. Peti način ti je publishing. Uh-huh. Šesti način ti je royalties, od kojih baš nemaš puno, sem ako ne kidaš sad na Spotify, na YouTube, na ovom, na onom. To su onaj play count na Spotify, je li tako? Da, da, da. Tipa ono što preko 1 milion, 2 miliona, 3 miliona ili koliko već ono treba da. Pa da, da, da. Treba mi za milion streamovati 3000 evra, pravno. Pa eto. I sad ako imaš na traci 300.000, 330, to ti je 1000 evra ravno. Aha. I sad šta je fora? Dobro, to se deli na dosta, znači naravno. Ide menadžer od 20%, ide tom labelu, ide ovom i te ovom, znači na kraju tebi ostane. Da, da, da. Pa da, 450. Ali, šta je fora? Imaš sad taj sedmi i osmi način, to su ti dva najveća načina zarade, do kojih sam ja uspio sad da dođem samo do jednog. Mm-hmm. Ovaj drugi još nisam zašao, to su igrice. E, da, e, to sad, kad mi je Dinipo pustio traku u Fortniteu. Eto, ko igra Fortnite možda je mogao da čuje ovoj reblokovu traku. Da. Da, e, to ti je jedan od naj... To ti je bukvalno ono, tipa imaš ja sad, bi mogao da ti napravim lestvicu. Mm-hmm. Hajde stavimo da je, brate, tipa dole prva ta neka lestvica najvećeg uspeha, tipa Hot Creations, ne znam, Afterlife, Drum Code, neki. Posle toga idu majori koji ti tipa Spinning, Hell Deep, Parlophone, ne znam, tipa, tu su sub labeli koji su od Univerzala. Šta misliš o majorima, izvini sad što se nadovezujem, samo da objasnimo to. Znaš što misliš uprilike na major labelove, to znači da major malo komercijalniji labelovi ili... Ne. Naprimjer, kad neko kaže kao, većina ljudi misli da su Tool Room, da su Hot Creations, da su Afterlife majori. Ne, brate, oni su dosta ispod njih. Mm-hmm. Znači to je ono tipa ovdje su majori. E, vidiš, to malo major, ljudi zna ovo. Majori su labeli koji su ti kao Spinning, koji su ti kao Ultra, koji su ti kao Big Beat, i to su labeli koji izdaju i bendove, i tech house, i techno, i sve redom. I oni su u principu, oni su ti kao, kako bi ti to uporedio sad? To ti je kao kad, na primjer, sad, evo, taj na vrhu ti je major, tipa da je recimo firma BMW, fabrika koja proizvodi BMW, a da su i sestrinske firme Golf, Opel i ovi svi ispod. E, ti ispod su ti sub labeli tog majora koji je na vrhu. Jasne. Oni imaju ogromne pare, znači oni drže celu industriju u rukama, znači celu. Da, da. Ali opet kad pogledaš, iznad njih ima gore, znači tipa taj Hot Creations, Afterlife, to je sve smešno. Da, da, znači opušteno mogu kažem, kad uporediš sa ovim svim iznad, to je sve jako nisko. I tipa, ali čak ni za te najniže ovdje ljudi ne mogu da izdaju, jako teško. E, vidiš, izdao... to, vidiš šta se dešava. Nama je, evo, pa mislim, između ostalog, evo da kažem, znači imaš ono, top, što ti kažeš, te labelove recimo što si nabrojao, ono što bi ja za nešto da izdam, razumeš, evo, mislim, to mene... To ti je kao ono vrhunac, meni je bilo vrhunac dok nisam izdao, tog momenta kad sam izdao, bio sam u fazonu ima dalje. E, vjerovato će svako od nas tako, razumeš, ono da dođe kad bude, ono, da izdaš, znači kontraš da ima još jedan step gore, vidiš, to ljudi ovdje ne znaju. Da, da, uvek ima, na primjer, posle tih majora imaš fazon, ne znam, imaš opet neke veće, dok na kraju ne izdaš za sam Sony taj koji ono tipa nema dalje, ali opet ima dalje. Dalje su ti video igrice, na video igricama ti da ti uzmu jednu traku da ti stavi u FIFA ili u PES, ti ćeš da živiš narednih 30 godina toga. Znači jednu traku da ti stave. I onda ti kaže neki tipa lik koji kao, ja gigujem celu godinu, imam 100 gigova, prijatelju, ja ću napraviti tu jednu traku, ja ću živjeti narednih 30 godina, ti ćeš potrošiti te pare za godinu. Kapiraš? Jel ima veze muzika koju praviš isto, koliko utjecaja muzika koju praviš ima na tom momenta da ti dođeš do Sonya, da ti dođeš do toga da radiš... Kako nema, brate? Ne, znam da ima, nego koliko ima, na primjer, ono, šta ti moraš da praviš od muzike? Da li samo isključivo mora da bude neka komercijalna muzika, da mora da bude neki techno... Pazi, kratko i jasno, šta god se prodaje. Aha, šta god se trenutno prodaje. U tom momentu što se prodaje, da. Šta god, znači ti možeš da praviš nešto što ne pravi niko, a možeš da praviš nešto što prave svi. Ako se tvoje prodaje više od drugih, oni će te uzeti. Da. Kraj priče. Bilo da je house, bilo da je EDM, bilo da je bilo techno, da. Znači bilo šta. Da, jasno. Znači jasno. Nema pravila sa majorima, ti bukvalno oni gledaju samo pare. Ali oni će da ti naprave tako dobar promo, ne zato što oni tebe vole, ne zato što misle da je dobro traka, nego zato što hoće da je povrate pare koje su tebi dali. E, misliš da oni diktiraju scenu, majori, ti labelovi svi veliki, da li oni diktiraju toga?
Da li je popularno, na šta što mislim, izvini, na šta mislim, da li, na primjer, oni diktiraju to da je trenutno EDM najpopularniji ko što je bio jedno vrijeme, ili, na primjer, sad odjednom taj UK Tech House, ovaj, ili ne? Ko diktira to, šta misliš ti? Ne diktiraju, oni mislim da diktiraju DJ-evi. Mm-hmm. Zato što tipa Tiesto, tipa Solomon, tipa ovaj, tipa onaj. Mm-hmm. I oni, brate, oni u kom smjeru idu, u tome ide cela scena. Ali nisu oni izmislili to sa što se vrti. Mm-hmm. Sve se okreće na 4-5 godina. Da. Tipa ovo sa što se vrti, tipa što radi, ne znam, Tale of Us i to. Meni je to trends. Mm-hmm. To je trends pušten za 10 BPM-a faza. Mm-hmm. Malo više. Mm-hmm. I sad, znaš, kao masa konta, znaš, ovi što idu sa što su krenuli, idu žurke, oni kontaju, a ovo je nešto novo, brate. Idi preslušaj iz 90 neke ono, znači naćeš isti trip. Evo, tehno sadašnji je ovo što šta, taj big room, razumiješ, i što ono, taj main peak time tehno što ja generalno pravim. Sad je jako, jako je ovaj rave 80-ih, 90-ih, rave 90-ih jako ima veliki uticaj. Svi breakovi, svi lidovi su trenseri, ti mislim ja između ostalog tako znaš pravim, to je popularno. Čak i tech house je sad pola trens. A ima i ovo, znači, da jasno, pre, ima melodija. Da, pa Paul Fisher, ovo ima Sharpova, imaš sve ono što ti, ja sad pravim namjerno to. A. Zato što niko to ne radi, tipa pravim electro house mešavina, da bude mračno, da bude tvrdo i stavljam radio vokale. A se sećaš ja electro house kako je bio popularan ranije, ono, koliko se vrtao, ali nije bio toliko popularan kao što je sad, znaš, kao što će ono nije sad je ušao u mainstream. Da. Jeste. Sad je ušao i sad zato ga majori izdaju. Mm-hmm. Zato što ga sad svi slušaju. Dođeš sa, evo, sad dođeš u kafić, mm-hmm. u Šapcu, ono, brate, znači čuješ tech house, brate, ide, znaš ono. Da. Znači, kad si to mogao ranije, čuš, nisi mogao. Kako se menja to, je nevjerovatno, da. Pa, za 5 godina će ti postati fazon da slušaš drum kodovo izdanja u kafiću, običnom na radiju, tipa na zvučicima, bit će ti ono kao, znaš. Ne bih mu čudilo. Mainstream, najmoj. Ne bih mu čudilo, da. E, misliš da EDM zamro trenutno sad? Znaš na kojim EDM mislim? Onaj... Nije. Onaj, kako zove... Misliš na Future House i to? Pa, sad, mislim, sad definicija svih tih ove žarnova, mislim na onoga, znaš onaj klinac, kako se zove, bre, klinac što se probio? Martin Garrix. Da, Garrix, recimo, taj neki fazon. Nije, brate, ma de zamro, brate, nije. Pazi, pa kako, ne pratim, pitan se zašto ne pratim, znaš, pa zato. Da, ne pratim ga ni ja, ali pratim nešto drugo što me zanima, a krećem sad još jedan projekat, ali to će biti baš to što si sad rekao, i to se neće znati da sam ja, i nikad ga neću ono objaviti kao pod svojim imenom. E sad šta je fora, sad ću ti reći zašto nije za mene. Histerija. Poređena radi. Na Beatportu, kad ti traka uđe na top 10, meni je ušla traka u top 10 sa Hot Creations, znaš koliko sam para zaradio nakon pola godine, znači bilo je 3 mjeseca u top 10, znaš koliko sam zaradio? Koliko? Minus 300. Znači ti si njima dobro. Minus 300, prijatelju, i to znaš kako? Zato što su oni uložili u promo par soma evra, jedva su se iščupali da vrate. Jemo. E sad ću ti reći zašto EDM nije umro i neće umreti joj dokle god postoji radio. Mm-hmm. Naprimjer, imaš UK top 100 radio chart, ako ti traka tu uđe, znači to je taj EDM na njega mislim, ili tu tipa upadaju Dua Lipa, tu upada Garrix, tu upada koji šta krem, god je da. Super Commerce, sve što ide na radio. I tu ako ti upadne traka, tipa, evo reću ti šta mi je rekao moj menadžer, znači samo ću njegove reći. Ajde. U fazonu, on je bio sa, im vodio neku likušu koja je pevaljka i upario je s nekim likom, on je napravio traku i traka je bila skroz njena, ona je otkupila tog lika produkcijski deo trake, instrumental, i izdali su i upala je na 62. mjesto. I uglavnom, išla je do 60. pa onda do 55. i nije išla više i onda je nakon 3 mjeseca ispala. Znaš koliko para je zaradila za 3 mjeseca što je bila na UK chartu, radio chartu? Aha, ajde, koliko? 48 soma evra za 3 mjeseca. EDM neće umreti, EDM neće umreti, ja mogu to odmah ti kažem. Znači neće umreti nikad dok god ima radio, a pogotovo sad. Sad je sve radio i sad svi prelaze na radio. Zato sam te pitao za streaming ono i za to, ja sam primetio da je ovaj... Čak ni streaming nije toliko bitan, znači radio chart tipa taj od BBC-a, ili uopšte ni u celoj Engleskoj, ako ti traka na rotaciji 15 puta dnevno, ti za svaki put dobiješ od 50 do 150 funti za jedan play. Ti zarađuješ dnevno soma i po do 2 funti dnevno. Eto, dragi slušalci, gledalci, pa vi vidite šta tako se da, dešava u industriji. I onda ti neko dođe, naš kaže kao, ja naš kao vrtim ovo, ono, bukvalno, ne znam šta vam ukažem, ono, brate, šta god. Šta misliš da evo ti sad, na primjer, da si rekao, to je, znači, doći do BBC-evih uopšte svih tih, da kažeš, chartova, to znači da bi morao da praviš muziku koja je, jel te, komercijalnije malo, ali tako? Da se slažemo oko tog dela. Mora da bude, brate, komercijalno. Možeš da radiš neki crossover koji ti je tipa kao MK. Aha,
Aha. Znači da je dosta komerca, ali opet da može da se pušta i na žurci, ali da nije IDM. Aha, da nije znači IDM. Da ima neki svoj šmek, da nije ono klasično. E sad mi reci ovako, na primjer, po tvom mišljenju, za ove underground DJ-eve koji rade ovu muziku koju već rade, znaš, da li misliš da njima, oni uvijek hoće da ostanu na tom delu underground, znači njima nije cilj recimo da dođu do tih takih nekih para kao što recimo dolazi Diplo, kao što, kako se mi nabraju? Ja, to su gluposti, odmah mogu da ti kažem, kad čujem tu priču kao ja hoću da ostanem true, šta ti ja znam, okej, brate, budi, a znaš šta je fora? Oni, brate, neće da prihvate obe strane toga da ostanu true. Mm-hmm. Oni hoće, brate, da imaju keša kao Garrixa, hoće da ostanu true, brate, ono, toga nema, to brate, ne postoji, to su gluposti. Jasne. Znači, to može on samo da istrupuje u glavi, brate, to u realnosti nema. Znači, ti u jednom momentu, ako postaneš toliko popularan underground DJ, ti moraš da odeš u mainstream i ćeš nestati. Tog istog momenta ćeš nestati, kad dođeš do tog pika, znači ti možeš da ideš na drugi level, ne kažem ja da ti sad moraš da ideš da radiš Garrixov fazan, ali morat ćeš da se prilagođavaš sve više i više masi. Troxler je pričao o tome dosta. E, kad vidiš, bio ovo nismo znali. Na Resident Advisor, kad je on bio na prvi. Kaže on, ja sam počeo da dolazim na toliko velike žurke da sam skapirao kad puštam muziku koju puštam da ima soma ljudi. Ova masa me gleda u fazonu koji je ovom liku. Šta je ovo, brate? Ona, aj beži. Da. I u tom momentu kad dođeš dotle, bit ćeš u fazonu, reće ti ta ista masa i promoter će ti reći, ej, izvini, druže, znaš, ti si prvi DJ, brate, odradio si loše. Ti si navodno prvi underground DJ na planeti trenutno, masa se smorila, da. Znači morat ću popričati s tvojim menadžerom. Znači bukvalno kad mu to kaže, znaš da je došlo ono, znači, do grla. Znači neće te više zvati, vratići. I to onda ide kao domine, znači ako jedan taj lik koji drži tipa Tomorrowland ili ne znam šta, ti kaže da si usro motku, to ide kao domine. Znači ćao, brate, ili ćeš se promeniti preko noći ili si ga ugasio, nestaćeš. Kako je surova, surovo, brate. Znaš šta je rekao, kad sam pričao sa Denis Ferrerom pre 3 godine, kad sam se bio naljutio na njega što mi iskulirao nakon 8 mjeseci, nije teo da potpiše trake na Objectivity, na njegov label. Znači svašta sam mu rekao, što nisam trebao. I nisam psovao, ali našao, rekao sam da je jako neprofesionalno ispao, da naš razočarao me, bla bla bla. Znaš šta mi on rekao, kao dude, u fazonu, you're only as good as your last track. Kraj priče, kraj priče, znači. A bukvalno sam sam desetio iz serije Sopranovih, you're only as good as your last paycheck. Jeste. To ti je to, pare opet, ja ljudima govorim, samo pare. Jeste. Znači, ne znam, pričao sam skoro s jednim dečkom, neću ga imenom, on radi taj rumunski fazan, tipa Barac, ovaj, onaj džabu, mislim, pratim ja sve, rumunski znam minimal, prilike da, šta je, da. Ja mu kažem, vidi prijatelju, i on sam meni priča kako je on, ne znam, hoće vinil da izbaci na nekom rumunskom labelu, ja rekao, okej, sve to lepo, vrate. A jesi ti svestan da je to najbolja traka na svetu, ako se ne proda dovoljno, da oni vrate te pare što su uložili u taj vinil, da te neće više nikad u životu uzeti. I on kao, a ne ide to tako, znaš kao, ako je traka dobra, znaš, uzet će ti oni sljedeći put, ja rekao, važi, brate. I znaš šta se desilo? Izbace oni tom dečku vinil. Dobro. I vinil se prodao, znači u 300 kopije su ga izbacili limitiranih. Dobro. Vinil se, brate, proda 70 komada za 6 mjeseci. Znaš šta su mu rekli kad im je poslao sljedeći mail? Da. Bro, we're gonna talk in a year or two. Ujeee. U fazonu, kad postaneš neko i nešto. Javi se kad porasteš, brate. Da, brate, bukvalno, znaš kao, izvini, brate, mi smo pukli soma i 200 evra na tvoj vinil, povratili smo 200. Pazim. I on je tu, lik je bukvalno ono, ukanalio se. I ja ga, i lik me nazove i kaže mi to, znači 6 mjeseci nakon našeg razgovora kaže mi to što sam mu ja rekao da će se desiti. Lik je bio u fazonu, brate, ono, znaš kao, meni je ova industrija sranje. Rekao, brate, nije industrija sranje, nego ti, brate, razmišljaš sranje. Da, još uvijek ne znam da se prilagodiš. Da, brate, nisu mi jasni ljudi, znaš kao, gledaju u fazonu, brate, dođi kod pekara, ono, hoće ti dati, brate, kiflu za džabelištu, neće ti dati, brate. Zašto bi ti, brate, u muzici dao, ako je lik 100% u tome i živi od toga, i plaća, brate, porez i račune i donosi sebi hranu na sto, zašto bi ti, brate, dao išta džabe, ono. Prvo mora taj mentalitet kod ljudi u glavi da se promeni. Da. U inostranstvu se to tako poštuje, znači ja sam skapirao što više imam, ono, bukvalno priča sa 10-15 ljudi dnevno iz inostranstva. I ti kad uporediš njihov pogled na muziku i ovaj ovdje, to je, brate, znači, znaš, ne znam kako bi ga ni nazvao, iskreno. Da, znači, da, jasno. Da. Znači ti u suštini... Ovdje svi to gledaju kao zajebanciju, kao hobi, kao ovo, kao, znaš.
Dobro, da, većina, da kažeš ono samo ono tipa 10%, 5% ljudi samo ovde oni znaju. Samo oni koji žive od toga gledaju to drugačije, kako jeste stvar. E, ali pazi, imaš opet isto zavisi i od toga ko živi od toga, ako ima stalan priliv gigova, u datom momentu možda ne gleda na duže staze, znaš, na primjer, ko što sad ti imaš viziju oko toga šta će da radiš i tako dalje. To je ono što sam ja pričao u ovoj emisiji, vi morate da znate šta se nalazi na kraju tog tunela. Ovog ovako dugačkog tunela ono produkcije uopšte te većina ljudi ti ide ono evo dok nije se dogodila korona većina ljudi ti ide od, samo do sledećeg vikenda i do sledećeg giga to je koliko oni razmišljaju pa da do sledećeg giga do sledećeg vikenda da. Kako god i to je meni ono znači brate koliko imaš godina da 18 da. Ti brate ide radiš posao koji je užasno stresan koji 90% ljudi ima problema sa mentalnim zdravljem sa fizičkim neću ni da spominjem znači svi imaju ono naravno. Užas, znači baš užas, znamo i zašto. Da, u principu, čak i da si ti straight svaki vikend, znači da ne piješ, da ništa ne radiš drugo što ne bi trebalo, ti ćeš se, brate, razboleti ako ne spavaš 8 do 10 puta mesečno. Naravno. A to je ono momentu, još ako zaređaš, da. Ti moraš znači, da kloneš, kraj, nema tu više. I onda ćeš u tom momentu, ako tad ne počneš da razmišljaš šta ćeš raditi za 2 godine u vezi tog posla, ti ćeš biti u žešćem kanalu, ti već moraš da imaš plan. Jeste, mora unapred da se skroz Da. Mislim, to ovo ti govorim info koji sam čuo iz prve ruke, tipa ne znam, od Fishera, od Jamie-a, kad smo pričali tipa ne znam, na WhatsApp ili šta god. Pričali smo dosta puta i ovako telefonski razgovor i ono, bukvalno pričaš o svemu, nema tu šta. Da. I fora, ono, brate, svi ti kažu isto. Jeste. To evo, na primjer, da kažem, pošto da vidim da jako mnogo ljudi se loži na, ne znam, Ricarda Villalobosa, brate, odmah da vam kažem. To što vidite njegov video da je on odvaljen kao zverina. Da. On to uradi jednom u 3 mjeseca. Jeste. Zato što zna da se ta masa koja prati to loži na to. I onda masa normalno doće mu na gig. Ja sam zaboravio da pričam o tome. Da. Zato što se poistovećuju se s njim. Jeste. Sa njim, znaš. On je kao, on je cool, on, znaš, ne spava lik nikad. Aha. Lik je dao jedan intervju da ne voli da spava. Brate, kakve su to gluposti? Da. Brate, on zna da se većina masa loži na partije. Ta masa što se loži na partije ide na 300 aftera i sve to. Meni je to sve jasno. Ja to isto radim. Ali, brate, ja ne radim u tom fazonu da ja sad ode, ne znam, petak, subotu, nedelju, ne spavam. Brate, kad Villalobos to odradi? On to odradi jednom u pola godine. Da. Iscima 3 ljudi da to snime kako on odvaljen. To izađe na net, postane viralno i svi su u fazonu, a brate, Villalobos kraj. Da, jeste. To je opet, što opet ne znači, pazi. On je legenda, ja ne ulazim u to, znači on je napravio nešto, on je tipa otišao, on je bio totalno underground, pa otišao u commerce, pa se opet vratio underground. Znači to je jako teško, to kapiram da većina masa ne konta, to je jako teško. I on je tipa, ima i dosta hitova i sve to u fullu, ali ti da bi postigao taj pun krug što se tiče uspeha, ti možeš da znaš da ugodiš masi, ako ne sa muzikom, makar sa tim nekim gimmicks fazonom kao što i Troxler. Da. On je zanimljiv, on im je smešan, Fisher im isto smešan. Jeste Fisher ono što, evo što radi rukom Fisher. Da, svi su ga zapamtili po tome, to ti je flik. Jasne. I što najveće od svega, znaš sad kao, masa kapira, ne znam, ima dosta te mase koji su ono entertaineri pravi i meni je to top. Jer ne može ni to svako. Tipo Villalobos je entertainer, Fisher je entertainer na svoj fazon. Znači svako ima neki, i Troxler je isto. Da. Ne znam, i on je Salvatore Ganacci lik, brate. I on isto, brate, njega se loži ta neka druga masa, on ima i smeša, ali on je, brate, vidiš, masa se loži. I to oni znači, likovi sa kacigama što stave, pa sa maskama, pa sa sve ima svoju publiku. Sve ima svoju publiku. Sve ima svoju publiku, ono. I svaka roba ima svog kupca. Jeste. Evo na vozi spita, ona kaže, a Ghost produkcija, evo, kao možemo se dotaknemo i te teme, ovaj. Koliko je Ghost produkcija, kako se zove, to je ona 9. puno kruga koju nisam teo da spomenu. Moraš. Drago mi je da smo došli dotle, da. Znaš kako, kad prodaješ, brate, masi koja nije poznata, znači tipa neki random DJ ti se javi iz Srbije ili ne znam ja odakle, ja radim Ghost, evo sad javno da kažem. Ja nisam teo ništa, ja znam sve ove informacije, ja nisam teo ništa, da. Kad ti iscima lik, ne možeš da uzmeš nešto puno para, ali možeš da uzmeš da živiš jedan mjesec ko Bog, za jednu traku. Kod nas. Da. Naravno, u Londonu bi ti trebalo 5 traka da bi živeo ko Bog. Ovaj, za mjesec dana. Yep. Sada što se tiče, ako radiš za neko veliko ime, koji je već tipa kao Fisher ili tako neko, tu možeš da dobiješ za traku Boga oca. Znači možeš da kupiš 3 stana u Novom Sadu, ono jedno osobno, lagano, za jednu traku. Ako ta traka postane hit. Ali to čak nije ni da ti on da unaprijed. To je tipa da ti s njim potpišeš
ugovor tipa možda 50-60% da dobiješ od toga. Mm-hmm. To bi ti bilo, znači, da se šutaš u dupe, da živiš narednih 5 godina, 6-7, ono, da ne možeš ništa da radiš. Da. Ali ja nisam to još radio, nisam još došao dotle. Mm-hmm. Imao sam par ponuda, ali taj fazon, znači bit ću iskren, taj fazon što su oni meni tražili da napravim, za dva lika nisam umeo to da napravim to kako su oni zamislili, a za ovog trećeg lika što me cimao, nismo uspeli da se dogovorimo oko cene, jer sam mnogo ciganio, tako da na kraju nije ispalo ništa. Neka ali, ti držiš za sebe, no. Pa da, znaš kako, mislim, u principu kad lik koji zarađuje 20 soma evra po gigu, zaradi mesečno, kad se odbi, tipa neki ima 8 gigova, to ti je 160 soma, odbi 20% na menadžera, znači njemu ostane čisto oko 120, 130, i onda ti taj lik ponudi 5 soma za traku da mu napraviš. I onda mu ti kažeš, brate, aj čao. A neko, znaš, bi prihvatio, da. Neko on bi to bilo zaradi fazonu, za pola sata, ne za pola sata, zaradi za 25 minuta. Neko, naravno da bi prihvatio. Ono. Da. Sad bi prihvatio i ja, ali u tom momentu, pre godinu i pol dana, sam imao neke druge tripove u glavi. Sad mi je, na primjer, krivo zbog toga. Da sam znao da će doći COVID, prihvatio bi. Kako ali, voliš da si iskren to, ono, u fazonu, znaš, slušaj, jebi ga, tad sam bio, ono, znaš, U jednom momentu dođem do toga da ja imam uvek, u svakom momentu, 40 traka na kombu, u svakom. Da. Zašto ja sad tu je, ali pazi, nekad se meni desi fazon, zamisli sad da uzmem tu traku koja je brutalna i prodam liku i on napravi na njoj 100 soma fazon, ne znam. Pojeo bi se ti živ, verovatno. Pojeo bi se, znači ne bi više, znači ne znam kako bi se oporavio to. Da. Zašto bi mi to rešilo fazon toliko stvari u životu. Da. I ko zna kakvu odskočnu dasku bi mi napravilo za dalje. I ti je prodaš liku za par soma, on uzme 100 soma. Jeste. Pa ti vidi je. I onda sad daš popada. To su te pare, ono, znaš, ljudi, ono, uglavnom ovdje dovodimo, mislim, uglavnom, do sad su bili i DJ-evi koji su prvenstveno, i to je isključivo, u underground fazonu, i evo, ovaj, ti si isto u underground, ono, krenuo si u undergrounda koji svi mi, a sad si već onako, što ti kažeš, prešao tu lestvicu, i što si baš dobro rekao, ti si sad u onom major ligi, znaš, polako ulaziš, ima još to ti, ali, a se sećaš da sam 2017. govorio da ćeš da uspeš, ja sam ti. A brate, znaš, jako je to teško da veruješ u to kad znaš, tako ti govori. U principu ima, Srbiji po meni, ima možda, ajde da kažem, 4-5 producenata, ne računam sebe, koji su mi, ono da kažem, ne sviđa mi se baš to što rade, ali mogu da kažem, brate, da ih ono masa ceni preko. I vidim da ih vrte ogromna imena i to je to tipa, ne znam, Andrew Meller, da, pa naravno, tipa naravno. Space Motion, tipa... Da, cijelo je nas krema, u principu, ono, ima ih još 5-6 sigurno, da kažeš, ali, jest. Da, ima sigurno, ima Koeus. Da, Djokovic, Koeus, on, ti, to je peto, već možda nabaviš 5 ljudi koje su... Minimum sad u ovom datom momentu vrlo popularni što se tiče inostranstva, da. Ali ja kažem, znaš, ono, za tebe recimo je to interesantno što si ti jedini u tom nekom došao do... Da, ja jedini otišao do majora, niko od njih nije došao do tu. Tačno. To, mislim, to jeste, ali to ja je tako, mislim, no. Šta je fora, mislim da to njima nije ni cilj. Tako da, to je druga stvar, ne kažem, znaš, kao sad veće muda ima i to sve, nego više pričam ovako o tome kako tebe vodi put i gde ti ideš. Da. A gdje, na primjer, Space Motion ide, ono, ovaj, u kom on pravcu, recimo? Ja mislim, brate, da bi Space Motion trebao da ide u mom pravcu. Pitaću ga na emisiji kad bude došao, ja ću da pitam, ono, baš. Zato što i on ima dosta dobru muziku, mislim da bi imao dosta dobru prođu u mainstream fazonu. Mislim da bi ga mnogi majori uzeli. Da, ja to potpisujem da bi. 100%. Bi sigurno, ali ne znam sad trenutno šta radi, nisam se čuo s njim godinu i nešto dana. Pa dalje, da, ono, kako sam ja vidio, ja pratim, ono, nismo se ni nas dvojica čuli dugo, ali evo sad kad je vrteo, doveli smo ga u Pančevo dvrti pre pola godine i mislim u onom i njegovom fazonu, znaš, ono je specifično onako, onaj trebalice. On ima svoj fazon skroz, znam sve taj, znaš šta radi, ali ne znam u kom smeru ide i gde će da... Da, šta će dalje da bude, dobro, to ćemo da čujemo njega direktno, da. Ali mislim da bi on imao dosta dobru prođu u ovom fazonu, dok na primjer, ne znam, Koeus, Ilija, Andrija, oni su dosta više underground, za njih, naš, ne znam, ali mislim da će oni ostati u tome, zato što im više leži to. Dobro, i da, možda to vole, znaš, ono, da. Pa, da, baš sam skoro pričao s Andrijom, on ne bi onda ide u komerc. Ne, to. Ne, on hoće da ostane tu, ja rekao, znaš kako, brate, each to their own. Jeste. Tačno, svako ima svoju neku onu viziju toga, razumeš, i kako će da završi ovdje, neko će da juri mene, kućeo pare, neko... Mene isto jako dobro radi. E, to.
Ne, na šta je, na šta je? Njega sam zaboravio. Na šta su, da, mene, ali mene vidiš, mene totalno, recimo... Pazi, od tih pet ljudi koji smo sad nabrojali, yes, svako radi nešto totalno, yes, drugačije. Ja, mene, znači, baš totalno drugačije, da. Vići vrat mene tu isto ovdje, svi će oni da dođu da bi si uvada u jednom momentu, a sad jedino što, na šta vidiš, to sad, taj ima taj drugi deo, naprimjer... Tebe, je, to ja govorim ljudima, imali smo pitanja recimo od ljudi koji nas prate, kao koju vrstu muzike, kao čega da se ja držim, kao, znaš, ako volim više pravaca. I ja uvijek kažem, brate, ljudima, radi ono što voliš. Šta ti misliš po tom pitanju? Ne. Ne? Ne skroz, ali vidi. Naprimjer, ja ovo što sad radim, ja to stvarno volim, zašto sam od uvijek volio Electro House. Samo sam čekao da dođe taj krug od 2010. da dođe do ovdje. Znači to se okretalo i došlo sad tu do negde pola faza. Pa to si upravo sad potvrdio ovo što sam ja rekao, znači ti radiš ono što voliš. Ne, brate. Naprimjer, evo daći ti primjer sa Pete Tongom kad mislimo da radim remix za Sonja Fodera. Dobro. Na njegovom labelu koji ti je deo Sonja. Dobro. 26 puta mi je vratio traku da menjam stvari. 26 puta, što znači, ta traka nakon tih 26 puta je bila u fazonu malo, pa jedno 40% drugačija nego prvobitno kako sam ja zamislio i kako mi se sviđala, što znači, brate, ako radiš ono što voliš 100%, nećeš nikad nigdje stići. E, dobro, to je druga ovaj priča. Moraš da radiš kompromis, tipa makar 64. Ne, mislim trenutno prilike u onom varijanti da su ta pitanja više bila za trenutne naše DJ-eve i znači ne da kad dobiješ već do tog dela dok si ti došao, znaš, nego tipa, znaš, na to mislim. To se slažem sa tobom što se toga tiče. Ja sam radio dosta mračnije pre 5 godina i nisam stigao nigde sa tim, odmah da ti kažem. Ja da nisam promijenio fazom, da nisam krenuo da idem što više mainstream, ne bi bio nikad ovdje. A da, ali vidiš, tebi se sviđa to, ti nisi promijenio isključivo iz toga da bi se ti probio, nego... E, vidi, nije mi se sviđalo. A nije? Nije mi se, brate, 2,5 godine mi se nije sviđalo. Ali si dalje ipak forsirao, razumeš da... Ali ja sam čekao da dođe ovo moje što će mi se sviđati. Tipa, sviđalo mi se možda 50-50, što generalno nije dovoljno, po meni. To je ono bukvalno malo da se teraš na silu da radiš, dok ne dođe taj tvoj fazan. Ti ako prestaneš da radiš, bit ćeš zaboravljen. Jeste. Jako interesantno, vidiš, ti si u stvari strpljivo čekao taj neki moment da se to desi. Moraš da čekaš svoj tajming. Bravo, super. Jel rekao ko može da pravi svaki žanr? Jasne. Ja mogu evo sad možda 4-5. Dobro, zato što znaš, mislim, znaš. Mogu tehnikaliju da odradim, to neće biti ono naš s ljubavlju, bit će u fazonu na silu. Mogu da ti odradim ghost koji god hoćeš, ali za sebe ne mogu. To. To ti je to. To govorimo znači u produkciji, ti u suštini bi, evo sad tebi neko da naruči ono, tehno traku recimo. Ma šta god hoćeš, brate, pravio sam bukvalno sve redom. Ti bi napravio to kako treba, ono. Ja znam gomilu ghost producenata koji rade tako 5-6 stvari, ono. Ja znam trensera nekih, koji će da dođe isto na emisiju ono vrlo uskoro, naših poznatih koji rade opet i tehno. Pa imaš raznih, imaćeš Middle Mod recimo dolazi prvo, Toti iz Pančeva, njega sam dogovorio, pa bit će onda ekipa cela iz Tesseracta, ili se Tesseract zoveš? Znam ih sve, tad sam se čuo s njima dok sam pravio Psytrance, oni će da budu ono i Klip i ovi, oni su svi svetski ono poznati DJ-evi. Znam sve o njima, bukvalno se pratio sam ih tad kad su eksplodirali. Ja se nadam da će oni da svi mogu da gostuju, znam da će par njih će da bude sigurno, sad zavisi u kom terminu i kada, ali generalno oni, na primjer, su tehnički potkovani da rade kao ti, sve vrste muzike, zato što oni rade već 15 godina. Otprilike kad sam ja počeo, oni su još pre mene malo. Jeste. E sad oni su naravno u trensu, u svim vrstama trensa, psytrensa i tako dalje. Ali znam recimo za Tota da on može da pravi odličan tehno, znaš, na primjer, onaj Middle Mode. I baš mi je skoro slao, na primjer, pravio je minimal tehno kao što radi Boris Brejča. Vrh. Znači može, znaš. Ja sam remiksovao Boris Brejča dok je bio Niko i ništa. Vidiš, to nisam znao. Sad ću ti reći, pre tačno 7 godina. Jeste. Uje, vrh. I znaš što je još smešnije? Pre 12 godina sam bio na njegovom gigu kad su ga doveli u Novi Sad, bilo je 30 ljudi. Da, vidi ga sad. I tad sam bio na gigu, 4 godine nakon toga sam ga remiksovao i sad, brate, 10 godina nakon toga vidim da je lik ono fazom novi Martin Garrixom. Ja ću za tebe da govorim, ja sam Rebloka dovodio na emisiju 2020. godine, ja sam njemu na areni ono mad reku, bit ćeš ti, daš ono kad babi deda, ono kao, ja sam znao. Da. A ne, vidilo se, ja govorim ono ljudima koje iskreno ono vidim da će da nešto urade, znači bez ono, mislim, svi smo ovdje mi kolege i tako dalje.
Ja se sećam tebe kad sam izvalio, mislim, ja znam za tvoje ime odavno, mi se lično nismo upoznali do neke 2016. ili tako nešto, ili smo se čak 2017. tek upoznali, ti ja i Andrija kad smo bili tamo dole na Renz Areni, na Exitu, da. Da. I ja se sećam da sam ti tad rekao, da ono, ti si imao ono u fazonu maturi, znaš, kao OM, niko ne zove, ono, OM, ono, naš, niko, stvarno niko nije znao za tebe ovako, razumeš, ko što znali, naš, za ostale ljudi. Da, zato što, pa da. To je delimično moja krivica, zato što sam rekao na startu, znači, bukvalno nema potrebe da se cimam u Srbiji, da, ako da. Eksplodiram preko, eksplodirat ću ovdje automatski i onda sam jednim udarcem dve muve. E, i to se upravo desilo u stvari, znaš, ja mislim da se to upravo dešava, znaš, jer ono, ja sam tad rekao, ono za tebe, tebi sam baš to, sad ću se priču, rekao, ti ako ono, budeš nastavio ovako, brate, tada ti produkcija bila, to je pre 3 godine, za 3 godine ti si napredovao 6 lestvica iznad, znaš. Pa da. I sad, je, vidiš šta se dešava, to je ono što sam napisao, ja mislim tamo u zoni, ja nigdje nisam to pisao, nego sam teo da napišem, nije bitno, ovo je u opisu YouTube klipa. Ti si, na primjer, došao do tog momenta da samo preko svetske slave, znači samo, ne samo, nego preko teško mukom zarađene svetske slave, ti došao do toga da te sad konačno primećuju naši svetski festivali, u stvari naši veliki festivali, naši veliki promoteri. Pa ja sam na to uvek išao, zato što ako ti sad, evo recimo, odradiš ne znam kakav, da, ne znam kakav uspeh da odradiš u Srbiji, ljude preko boli dupe za to. Naravno. Srbija nije ni na kakvoj mapi nekog noćnog života, niti je bila, niti će biti. Znaš zašto? Ne zato što nema dobre muzike, zato što nema kapitala. Da. I to je jednostavno tako. Druga stvar, ovdje ljudi ne ulažu u domaća imena, ovdje ljudi dovode strance, ali to je sad neka totalno druga tema koju neću ni da počinjem. Da. I zato ovdje scena nikad neće biti toliko jaka, zato što nema dovoljno velikih imena. Ne čine scenu festivali, čine je velika imena koja ti promoviš u zemlju svuda u svetu. I promoteri, znaš. Pa i da. Promoteri koji kroje tu scenu. Znaš. Da, promoteri, ali koji rade pametno. Ja ne, mislim, ima ih u Srbiji par, ali opet ja ne vidim da oni tu gure neke ljude koji su lokalci koji neće nikad ništa biti. Znači to mogu opušteno da kažem, jednostavno se vidi. Jer ovdje u Srbiji svako nakon 3-4 godine nestane. Tipa, jeste. Vidiš lika teško sad, je. Svaki petak, subotu lik radi. I radi tako 2 godine. Nema ga više, nestane skroz. Da, teško je održati se. Čak i ovdje ono jako teško održati. Ono, nije čak toliko, mislim, jako je teško i da eksplodiraš, a kad eksplodiraš još teže da održiš. E, jest. Znači, to je tek onda uspjeh, znači... A to je, znaš kako je gledam to? To je ono all in. Ti u momentu kad si eksplodirao, ti moraš tati što ti kažeš da se baviš samo time i to ti moment... Samo time, nemaš ti vremena. Naravno, to ti je kao i kad otvoriš firmu, kao i kad bilo šta što uradiš u životu u tom nekom. Znači ti si privatnik sam da, sebi... Da, to me nače, kad u Srbiji svi kažu, kao naš privatnik, lako je njemu, jeste buraz, lako. A, da. Jako mu je lako. Ne, umire bre čovječ, koliko ja ljudi znam, razumeš ono. Naš... Dečko tipa grca u kreditima, jest. Ti ne znaš ništa jest. O tome. Naš. Uvijek ali... je drugom lakše kad ti jest. Ne znaš ništa. Kad gledaš sa strane, jeste. Kad gledaš sa strane, evo tebe, razumeš i ono bilo koga od naših, pa meni koliko puta su ljudi prilazili, razumeš i kao u fazonu, motori kao tebi do jaja, naš, kao ti vrtiš, rekao, sine, ja sam crko dok sam došao do ovde, znaš. Ti to, znaš, taj uspjeh tek će da možda još na kraju da se vidi na kraju, ono, na duže staze. Eto ti, koliko godina radiš? 10 godina, 12 kao godina Reblog, produciraš? Kao Reblog, da, 10 kao Reblog. Produkciju 12. Pa ti vidi. I evo tek sad, mislim tek, sad ja ne znam da je to tek ili nije ni bitno, ali nazumeš, u momentu si ti došao, prešao tu neku baš veliku lestvicu. I došao do ovde i sada ljudi znaju za tebe, znaš, koliko si ti bio uporan i koliko si ti vidio ono svetlo na kraju tunela svaki čast. Ja sam bio uvijek u fazonu, znači zato sam nešto sebi ili ću to uraditi ili znaš, može da govori ceo svet fazon. To je to. Znači ili će biti to ili neće biti ništa. Ono. Bravo, i na kraju je bilo to jebiga. Vrlo inspirativno, ono, sviđa mi se jako kako si to rekao. Pa da, znači, ne znam, ja sam tako. Nije to otrpceno, znači, znaš, ne, to je skroz okej. Ne, ja sam iz krajnosti u krajnost, znači ili ću 100% nešto da se isprimam ili neću uopšte. Ono. Kod mene nema ono što kažu lukewarm water, brate. Da. Nema, brate, ili će da prži ili će da bude ladno. Da. Bravo. Super, sjajna priča. Ovo, evo, pošto smo pri kraju, imamo ono čuveno zadnje pitanje, ono što postavljam svima. To je... Kako bi ti preporučio nefirmisanim DJ-evima trenutno da se probijaju? DJ-evima ili producentima? Oba. Ja bih prvo rekao da postanu odmah producenti, iskreno. Da, reci kako god ti misliš da... Odmah, znači, brate, preskoči DJing. Ja sam, brate, naučio da vrtim za 17 minuta. Dortak me doveo pred playere i rekao mi, ne kaže da sam bio neki stručnjak, brate, naučio sam da beat matchujem. I to je bilo naravno. To. Ja posle toga više nikad nisam imao playere kod sebe, ja nikad playere kod sebe kući nisam imao, ni jedan dan.
Jer mi veruješ da sam ja uvijek zaboravim, evo od koliko emisija je do sad, ne znam da sam jednom pomenuo da je ono neophodno, apsolutno, 100% znati beat matching. Vjerovatno i ja sam u nekom momentu, ja to da, stalno govorim, da. Stalno govorim mladim DJ-ima. Kasnije kad naučiš taj basic, onda ti kasnije možeš da eksperimentišeš da radiš što hoćeš. Samo da. Beat matching naučite i to je to, da. Mm. Ti možeš da uspeš kao DJ ako si u Engleskoj, ako si u Holandiji, ako si ti u Srbiji da uspeš kao, ajde da kažemo, evo na primjer, znaš ko je Jack Master? Da, znam, on je što nema... Eto, on je DJ, on nema nijednu svoju traku, ne zna producira. Mm-hmm. On je, brate, uspeo tako što dečko radi u Engleskoj već 15-20 godina. Da, a dobro, to je on engleski. I on je upoznao, da, on je u Engleskoj. Ti u Srbiji to nećeš nikad moći. Znači mogu opuštiti na odmah. Drugačije tržište, pa naravno. Skroz i drugačije. Zato što kao producent ti možeš da dođeš do nekog levela da ti ljudi vole trake, neće tebe nikad voleti u smislu e, ja volim Rebloka. Ne vole oni mene, oni vole moje trake, ne u smislu što su trake dobre, nego što će zaraditi pare na njima. Ne, zaradit će pare na njima. Kapiraš? Da, jasno, naravno. Sve jako jednostavno. Ti ako dođeš do toga da možeš da se prodaš kao dobar proizvod, ti ćeš možda moći da živiš jednog dana od toga. Ako ne dođeš, ako ti sad tripuješ, aha, ja ću da vrtim u BG u Novom Sadu, u Subotici, u Nišu, aha, i u jednom momentu će doći lik sa Ibice i pozvaće me, druže. Ne, teško. Znači, e, ali dobro, gledam, ne teško, ali, to je nemoguće. Da, ja gledam ono, upravo si za to, slažem se za produkciju, to definitivno, to ono svima govorimo svakako, ali na primjer ako neko hoće sad, ima evo sad Blenderov Let's Mix It, ovaj, kako se zove, ono takmičenje, inače glasajte, evo glasanje u toku. Ljudi su se prijavili, ono ima par baš dobrih mikseva, znači ja sam oduševljen, ono neću sad ostvariti imenom ni moje favorite i to sve, ali jako, jako dobrih ima mikseva. I ovaj, oni recimo, ja kontam da većina njih hoće baš da se bavi muzikom, odnosno DJingom kod nas. Znaš, e sad. Pa brate, nek se bave, ali onda misliš... neko mora da im kaže odmah u facu, vidi druže, yes, nemoj nikad ništa da očekuješ preko. E, to. Ako da, bravo. Tebi će vrhunac karijere preko biti u Hrvatskoj, Bosni, Crnoj Gori, Makedoniji, možda Mađarska, Rumunija, Bugarska. Na to se zaokruži, to ti je do kraja karijere. Odmah ti kažem. Da. Tipo, možda ćeš negde moći da radiš, tipa ako imaš ortaka u Francuskoj koji zna nekog lika koji drži klub, morat ćeš sam sebi da platiš put jer se niko i ništa, morat ćeš da platiš smešta i sve, da bi ti mogao da okačeš sutra na Facebooku, ja radi u Francuskoj, a ti brate ono golja, znači mora si sve da platiš. Jeste. Znači, ima ako hoćeš DJing u Srbiji, to ti je peak time karijer. Da. Znači, mogu da kažem napušteni. Kogod ima neke snove da će on sad nešto, meni su to iskreno gluposti, pogotovo sad nakon 12 godina. Da, pa dobro, ti si ono provalio ako to, da. Neko, pa da, ako hoćeš brate da napraviš neku ozbiljnu karijeru, kreni da radiš nešto svoje, kreni da učiš to, nemoj da kupuješ ni Ghost, iskreno. Da. Znači, zavisati onda od tog Ghost producenta i kad te on šutne, promenit će ti se zvuk kad uzmeš drugog i onda si u kanalu. To ja govorim, bravo. Ja se skoro slažem sa time što si rekao, apsolutno se slažem. I dodao bi na to ono večitu upornost. Kao ti što si imao. Ma brate, moraš ono da budeš, znači ne znam. Jeste. Bukvalno sećam se tipa par leta, ono masa ide na more, svi bleja, brate, giljam u kući, ono bez klime, brate, znam se ko majmun, giljam jebene trake, znaš ono. Da, jeste. To niko ne vidi, brate, svi vide kad ti odeš preko, kao vidi ovo, znaš kao, preko noći ili, jeste brate, preko noć, preko 13 godina noći, ono. Preko 13 najprispavanih noći, da. Jeste. I evo vidiš, znaš, evo opet, dragi gledaoci i slušaoci, vidite koliko je u stvari ono, za svakog emisiju, za svakog ovog gosta koji dovodimo, pogotovo sa Rebloga sada, koji je generalno anonimac, mislim, naš, kada gledamo, tako gledamo, razumeš, no ono, na našoj sceni. U Srbiji, da. Govorim, govorim za našu scenu, znači isključivo za našu scenu, zato ja to sam, zato, znaš, te zvao na emisiju da te ljudi, ono, čuju i vide, da skontaju, znaš, malo i tu neku drugu stranu i tu surovu realnost koju si ti sad generalno nama ispričao. Ja sam svestan svega toga, ja sam pričao i sa tobom, a i već sam, jel, koliko sam ovde, ali ne mogu da opišem ljudima koliko je to u stvari zajebano. Ja ne mogu da opišem ljudima koliko ti radiš, znaš. Forica u tome što će ti svi ti ljudi reći iz inostranstva koji su nešto uradili, sve do muzike, svi mi volimo muziku, muzika je najbitnija, ono što ti niko neće reći je da su najbitnije pare, kraj priče. Jeste. Najbitnije pare, bukvalno, da. A vidiš, i aj samo na kratko, na brzak, samo da mi kažeš jednu stvar, odnosno ljudima da kažeš jednu stvar. Taj trud i rad što sad mi govorimo i pričamo u muzici, kako ti možeš da praviš naš track i tako dalje, Koliko znaš DJ-eva svetskih, odnosno ti koji si pričao sa njima, da je bila ona varijanta da ulože
brda nekih para koji su ili nasledili ili su dobili ili su postali bogati porodica i odjednom naprave instant DJ karijere. Koliko ih ima generalno ono u svetu? Ja znam par, pazi, ja te evo pitao sad ti, ja znam ono što smo ti i ja pričali. Ima ih brdo, ali opet i to što kažeš instant, to nije instant, to traje 2, 3, 4, 5 godina. A dobro, ne, pazi, ali gledaj, meni je to opet instant za nekoga, na primjer, kao što si ti, kao što su oni brda DJ-eva koji 10 godina, brati gilje da bi jeste, došli do toga, znaš. Ali to su te pare koje bi morala da se ulože u to sve, to je meni bacanje para, zato što, ok, možda će se vratiti, a možda i neće. Dobro, ne, naravno, uvijek je rizik moraš, biznisa da će da se vratiti ili ne, da. Pa da, ti da bi bio siguran, brate, da će se to vratiti, ti moraš da uložiš, brate, 200, 300, 400, pola miliona. Da. Ja, zato što te velike PR kompanije, to ti jede pare, bukvalno. Ja nisam nikad dinara dao za to. Da. Prosto, nemam te pare, prva stvar. Druga stvar, ne vjerujem u to. To. Ali znam eto. Da su mnogi tako uspjeli, ali ja generalno nešto i ne vjerujem u to. Ja sam, zato što taj lik naš koji uspe tako, da. Ima 3-4 like iza sebe koji su dali te pare, da oni će njega da cede kao limun, brat, dok ne vrati te pare i još dok ne zarade. To sam te odlučio. Ima da ga iscede, lik će prvo, sjebaće se sa zdravljem, sjebaće se i u glavi, tera će ga da radi 15 gigova mesečno, neće smeti da im kaže ne zato što se obavezao ugovorom, on je bukvalno u zatvoru. Jeste. I to masa ne kapira. Oni samo vide ovu drugu stranu, a ne znam, prati ga 500.000 ljudi na Instagramu, svi ga vole. Da. Tuki ga vole, brate. Znači, odmah ti kažem, znam par ljudi koji su mi se žalili da su zarobljeni i ne mogu ništa da urade i mogu da ti kažem samo da je jako tužno. Jeste. Pričat ćemo o tome sa Markom Gramofondžijem, on je imao ne tu iskustvo. On ima jako mnogo više iskustva od mene, on je u tome već 20 godina. Jeste. Ja mislim da je Marko, da je Gramofondžija sljedeći na sljedeći četvrtak, odnosno na sljedeću emisiju. I ja mislim da jeste, pa super čovječ, do jaja. Ja mislim da sam njega stavio za treći, tako da će on taman da sam da doveže dobro na tvoju priču. On je imao sličan, mislim, ne on je imao problem isto sa zarobljeništvom. Znam ja celu njegovu priču, to. Nego samo kažem, znaš, ono za ljude koji će da gledaju, znači on je imao isto sličnu priču koja je bio zarobljen u celoj toj varijanti. I baš ono što si ti spominjao, znači po ugovorom skoro je propatio. On je upozoravao na mene da mi se to ne desi, ali ja sam već to znao čak i malo prije nego što mi je rekao, mi moj menadžer rekao da nikad ne bi pristao na tako nešto da me zarobi s ugovorom, jer sam se ja trudio da nađem menadžera koji nije money grabber, ono 100%. Da. Ovaj lik je bukvalno u fazonu, gleda me kao ljudsko biće, ne gleda me kao sreće, jedan da. Bankomat. Yes. Da. Dobro, mislim, Gramo je drugačiju priču imao zbog one trake koju izdao, znaš i to sve. Da, imao je svjetski hit, ali njemu tad nije imao ko da kaže šta radi, a on tipa on i meni sad imao da kaže, ali na svom iskustvu prošao jako loše. I koliko je Andriju ono posavetovao, razumiješ, imao svog i mene, pričao sam s njim 1000 puta i tako dalje. Super, ta kolegijalnost me meni sviđa, razumiješ, ljudi opet eto ono, hashtag podrži domaće, mi se ovdje svi, mislim, trebali bi da se To je jako retko, odmah ti kažem, to nije samo u Srbiji, svuda ljudi zabijaju jedni drugi za lažu leću. Znam, ali mi smo, znači, mi smo baš ono... Gde ima više para, tu je još gore, samo ću ti to reći. Da, verujem, ti si ono tamo vidio sa ono sa te strane, cijela te UK scene i uopšte svetske scene, jel te? Tu mogu da zamislim te kaži šta se radi, ali nekako kod nas, sa tako malom scenom, mi opet s jedni drugima. Kod nas ljudi zabadaju jedni drugima nožu leđa za 500 eur. Para, a tamo za 100.000, 10.000. A tamo dobiju, pazi, tamo dobiju po 100.000 i još jedni druge tapšu po ramenu, u fazonu su, ne volim ja tebe, ne voliš ti mene, ali ima da pravimo pare i bit će svima okej. Svaka čast, ja bih volao više smo takvi nego da smo nego da smo ono da se zabijamo leđeva. Ali eto vidiš, opet ovim iskustvom koje ti pričaš ljudima, razumeš sad ovdje i što dovodimo sve te ljude koje dovodimo i pokušavamo nekako i ovu scenu da normalimo, znaš, da kažemo ljudima, da pokažemo da mi moramo da budemo solidarni jedni prema drugome, da moramo da budemo kolege prvenstveno i da moramo da se poštujemo međusobno i da poštujemo jedan tuđi rad. Znači, ti što praviš muziku, ovaj što pravi ovo, ovaj što ide ovamo i tako dalje, labelovi i to sve. Mali smo govna, ali nas ima, kako se zove, da se ono, pravit ću majice, ono, hashtag podrži domaće, znaš, tako da eto ono, viš Blender isto sad radi ono sa promocijom, što je sjajna priča, evo sam primjer taj Let's Mix It, oni imaju konstantno kače, razumiješ, od svakog onih DJ-eva koji se pojavio, a oni su velika platforma za oglašavanje i to je meni genio, znaš, tako znam. To su lepe stvari, znaš, što se dešavaju.
Gorane, svaka ti čast, mnogo ti hvala što si gostovao na emisiji. Jako lepa priča, jako lepa priča, jako zdrava priča, jeste zdrava, ali jako surova, to ću kažem, i to mi se jako sviđa što konačno smo došli do te neke onako ultra biznis. Brate, nema celofana, nestalo. Jeste. Nestalo, da. Sad je samo razumno, brate. Super. Samo real. Super. Hvala ti puno. Mi imamo onu neku varijantu što eto, ja to obećam i planiram, a to nikako ne znam, ne mogu da stignem to da implementiram, a to je da bude u reviziji, da dođemo do onog dela gde ćemo mi da pravimo muzike, da ćemo mi tako te neke stvari da radimo. Ja se nadam da ćeš ti hteti u jednom momentu da radiš malo neke tricks and tips za iz tvoje produkcijske kuhinje, znaš, da će da pokažeš kako si recimo radio neku traku i tako dalje. Kako budemo, vidite, moći ćete direktno da vidite, na primjer, kako se napravio smile, kako se napravio, ne znam ti ni ja šta, znaš, i tako dalje. To ćemo probamo, samo da vidim tehnički kako to da odradim. To je mi jedini problem do sada, znaš, da vidim kako ćemo da streamujemo tvoj, recimo, Fruity Loops ili nečiji Ableton ili tako dalje, ali uspjet ćemo to da uradimo, tako da to su planovi. To je to. Gordane, hvala ti puno. Ja ću da te odjavim sada lagano. Želim ti puno uspeha u daljoj karijeri. Ja znam da ću ti da pokidaš i kad si na areni? Na sljedeće godine. Sljedeće godine će da. Jel znaš možda da si dobio neki dobar slot? Odnosno kako je slot? Ne, brate, mislim da sad trenutno ne znaju ni kako se zovu, brate, da, sve se pobrkalo, znači ništa ne znam. Eto, Reboka će te. Ne želim ni da pitam, brate, mislim da je prerano. To. Kad nastupaš sljedeći put, gde si, jel znaš, možda imaš neki gig sad? Trebao bi da imam 2 giga sad u Turskoj sredinom mjeseca, Istanbul i Bodrum, ali fazom čekam potvrdu, zašto je situacija cijela skozi tardirana. Ako nas, šta si radio za vikend, si radio na onaj matine u Novom Sadu, Novosadski matine, da. Pa to su dva dečka koja jednog momka sam znao dosta od ranije, a ovog drugog sam prvi put sad upoznao, otišao sam bukvalno kada je Koeus radio, nešto malo popričali u fazonu, ajde. Da ćeš da raditi skoro opet nešto, tako neku varijantu u Srbiji? Trebalo bi još jednom sa njima da radim pred kraj septembra, ali o tom potom čekam, sad ima dosta drugih stvari koje čekam. Dobro. Što se tiče gigova u Srbiji, sad pogotovo je loše. Dobro, vidjet ćemo negdje da te doguramo do Beograda, da vrtiš, mogu bi stvarno neke malo intimnije varijante. Patit ću 100.000 evra, jebi ga, razumiješ, toliko imam, tako da šta ti radi, mora. Evo, šta radiš, morat ćeš drugarsku cenu za mene, da lupiš. Dobit ćeš drugarsku. Hvala ti. Ništa, odjavit ćete sad, hvala ti puno još jednom, budi dobar, sve najbolje, čujemo se mi svakako u međuvremenu, tako da, hvala ti, vidimo se. Ajde. Ćaos. Malo sam ga, ovdje sam ga, samo da prebacim na chatting. Eto, dame gospodo, to vam je Goran, naš svetski poznati producent, DJ. Čuli ste, eto sad tu drugu stranu ovog, mislim, u stvari uvijek govorim o drugoj strani, ali ovo je baš high level, high level shit, što bi se reklo. Šta je taj lik, sve proživao i video. Pazi, ovo je i pola, mislim, mi nismo ni zagrebali još generalno koliko smo ja i recimo pričali dalje i kako to tek izgleda. On ima priča, koliko hoćete, ja sam, znaš, koliko god sam ja recimo u ovome, opet nisam gledao nikad, nisam nikad došao do tog dela da čujem od nekog lično. Ja sam slušao uglavnom nekim underground varijantama od mojih DJ-eva koje znam u svetu i kako to izgleda i šta oni rade i tu sam čuo svašta, mislim, koliko je to opet surovi biznis, razumeš, kad si label, neki top label manager i tako dalje, ali ovo iznad je onako next level, razumeš, što se tiče neke te svetske scene, on ti neki malo, da kažeš, dubljim komercijalnim vodama, razumeš, i polukomercijalnim i tako dalje, tako da, eto, hvala puno Goranu na gostovanju. Sljedeće nedelje, evo pita Kristijan, kada će biti takmičenje koje si spominjao? Takmičenje će biti verovatno u momentu kad budemo vidjeli šta će se dešava sa klubovima, pošto ovo sa koronom ne prolazi još uvek i ne znamo šta se dešava. Malo kao da se smanjuje, ali nismo sigurni. Nećemo da radimo da ne možemo da primimo da 50 ljudi dođu, nego gledat ćemo da bude povoljnija situacija i da možda eventualno malo traje duže, ako može, tipa do 1, da ne bude baš do 11 i tako dalje. Tako da, verovatno neki septembar, oktobar, najavit ćemo na vreme. Svakako ćemo da čekamo da prođe Blenderovo takmičenje. Znači, pre toga neće biti, jer oni, to je trenutno top u Srbiji što se tiče tih nekih za nefirmisane DJ-eve, a poslije ćemo mi da vidimo šta možemo da uradimo za zimu. Tako da, možda se situacija promeni do tad, možda opet klubovi krenu, razumeš, i tako dalje, tako da vidjet ćemo. Svakako, bit ćete obavešteni na vreme i to će definitivno biti u svaštari.
Eto tako. Ovaj, sledeći četvrtak je Gramofondžija, koliko se sećam. Nemam sad, ne znam gde mi je telefon da vidim na kalendaru. Ovaj, Gramofondžija će da vam priča isto ovu neku varijantu i mnogo dobre priče ima. I ovaj, on će isto da kaže otprilike šta se dešava, kako je on mogao da se zezne, da ono bukvalno da kakve torture prolazio u ovom svetu DJ-inga. To je to, ljudi. Čuvajte se, ovaj, lepo ovo za vikend ako budete išli negde, mada ne znam ide tima da se ide uopšte. Mi ćemo biti u Svaštari, naravno, za vikend, da nema gde drugde da idemo, svakako. Mislim, da, naravno, i Half radi. Evo, Andrija radi u sredu u Halfu, bilo je vrhunski, to se juče bilo. Vrhunski je bilo, baš lepo, ono, Half se razradio i to se po tom pitanju, ono, uspeo nekako da ispliva, onako, što se tiče tih nekih, gigova do sada u ovo vreme korone. Dovešćemo, inače, i menadžere Halfa, pa ćete da čujete i taj deo, klubskih menadžera, kako oni to gledaju, šta oni rade, kako to izgleda i tako dalje, i tako dalje. Tako da, bit će svega. Ljubi brate, hvala vam puno. Vidimo se, budite dobri. Ćao.